Evo ga, startao sam live, valjda. Ma ne znaš da urediš, ti si los. Ne, Da. mislim, teže mi je sa sa zemlje, ali ovako mogu. Ovako, ovako. Poklona. Ajde onako. Sa Pravi. poklona. Uradi To pravilno. zapravo i radim sve vreme. Pozdrav Dumari i pozdrav Lošmi. Ajde, hoćeš ući ovaj Fall Guys A da, Invite. zaboravio sam. A ti jebo, ti imaš gore pamćenje nego ma baba. Heksa. Alo, Heksa Trials, taman tu možemo da vežbamo ovaj heksagon. Već sam video i stvarno ne želim da vežbam. A ne, ovo je ovo je futuristic. Ovo tu samo 3 low gravity heksa. Čekaj, jer ovo, ne znam što je ovo, nije bitno, ajde. A u šta ti igraš? Igram Fall Guys. Ali sus. Sad čekamo ljudi Danila. Pa da igramo, inače imam ovaj tu Amogu skin. Da im šta još ima u shopu. Oh my god! U shopu ima onaj, da ima Fallstrom. Hoću da ga kupim. Odmah. Ja nisam htjela da kupim, imam para, ali ne želim. Druže, ali ipak. Ako, oh my god. Želim neki bolji. Šta bolji, druže? Šta da kako? Vidi! Buraz, ljudi, da li da kupim Faltrona? Ja ga mogu kupit, ali mislim ne mogu još cijelog, mogu samo gornji deo. Fali će mi... Ja mogu cijelog. Blago tebi, čekaj, meni će faliti 4300, ma lagano, čekaj, ima tu, lagano ćemo to skupiti danas. Ma kupit ću Faltrona, druže. Nemoj još, kupit ćemo ga zajedno, no u isto vrijeme, znaš. Metni ja mogu sabri. Da li ćeš Ark, please, ne znam da li će Ark, možda. Padajući pederi opet, izbriši to. Lol. Ide 5 evra kad legne penzija da izbrišeš Fall Guys. A što si uzeo crveni? Trebao si ovaj koji ja imam. Pa nisam ga uzeo, to sam dobio besplatno. Pa znam, ali što si to obukao? Pa nisam teo krune da trošim na toga. Čekaj, koliko sam krune ja potrošio na ovo? 4, 5, ne znam. A čak 6. Aj pogledaj, na mom streamu onom prošlom. Ili neko ko seća od gledalca, nek mi kaže. Koliko sam potrošio krunica ukupno na ovaj skin? Ima sam 20 ljudi. 5, šta 5? 10 sam ukupno potrošio, čekaj, nemoguće, brate. A Davide, iskreno, za koliko bi obrisao Fall Guys? Zašto bi ga obrisao, brate? Znate, za koliko? Za 20 evra. Za toliko koliko sam ga i kupio. Lol. Za donji deo. 5, valjda. Ma nisam ukupno 5 potrošio, jao 10 sam ja potrošio krunica na ovo, tek sam sad skontao da nisam trebao toliko trošiti. Jebi ga, ništa, kupit ćemo Faltrona. Ja nisam trebao da trošim krunu. Pa ti si pametan. Jao, i ovdje skačemo, čekaj. Jao, i da. Ovo je ovo. Uiiii, bum. Uiiii, ne, ovaj mi je obrisao. Ja ne volim ni normalan headset. A ne, druže, već sam pao dole. A ne, odem ja skroz dole. Sad ću da igram ovako sporo. Evo ga Danila, ne je Danila. E sad ću... Da. Ba druže, skonto sam čim sam ovako puno lera pao, ne znam ni zašto se trudim uopšte. Ne znam zašto brišemo volku kad svakako mogu ljudi da skoče koliko će ili ovo. Šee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 
i sporedne telefone i tablete i laptopove i šta god, molim vas da uključite da dobijemo sate gledanja, znate. Nema ga, ovaj tu hero lik, beži samo. Okej. Okay. Kako ste vi već toliko obrisali, ljudi? Ne! Ne!
odem ja na žut. Ne, Danilo, Danilo, jebaću ti mater za ovo. Ne. Zadnji sam se eliminisao, fuck. E, jebi ga. Pozdrav svima, pozdrav pa. Samo dve runde. Samo dve runde ima. Tri runde imaju. Tako da ti ne vredi igrat. E, idemo obično da igramo, realno. Okej. Mogu da promijenim skin? Ma, možeš. Ajmo braćo fake accounte da boostamo na Anka suba. Evo ja. Ali hoću da ti jedan razlog čemu ti sati gledanja i pustit ću profesora da gleda. Pa sati gledanja mi ljudi trebaju da bi stigao do monetizacije. Treba mi 4000 sati gledanja, a ja trenutno imam 3229, tako nešto. I treba će mi 1000 subscribera. Evo otvorit ću ti na telefonu i na kompjuteru. E, hvala ti da ima. Baću, sećaš li se kad je Deni zadnji put ušao na stream, evo te. Sećam se, nije tako davno bio lik. Ko? Čekaj, sad ovo Mađaru moram da odgovorim. Onda pustim profesora, može Igore. Bio je na onom LOL streamu, pa da, nije to toliko davno bilo. Meni djeluje kao da je zadnji put bio tu pre 3 mjeseca. Pa kad ti nisi na svim live-ovima, mislim možda čak i jesi, ali nisi sve vreme na svim live-ovima, tako je. Srana te bude veka, a ti tu kao neki moderator. Lol. Gdje ova wolf ljudi? Dok ne dobiješ monetizaciju, skuplji bakar sa mnom. Može. Idem ja Danilu da skupljam bakar. Wolf je rekla da neće moći da dođe. Aha, okej. Idemo! Session Danilo. Ali ja ću da pobedim. Mark my words. Dođi vama Danilo! A tu treba da se skoči, vidiš onda dobiješ boost. Uj! Došao sam prvi ladno, lol. Najjače sipi taj Pepsi. Idemo. Zamisli da uspem prvi ladno, lol. Ne. Posle 100 miliona hiljada godina. David je konačno uspeo prvi da bude. Ja jedem ti pidžena. Ok, 3, 2, 1. O, to bacilo me na dobro. To. To, idemo, prvi ću! Mene skroz na treće. Vidio sam te, na treće mjesto te. To je to. Skroz na kraj me bacio Čekić. To je to. Nisam morao ništa da rade. S, druže. Ljudi, koju igricu hoćete posle ovog? Da igramo. A da nije Ark, pošto. Pošto mi se ne igra. Ćao Bajću, kako si? Ma evo me, dobro sam. Šta je bilo? Lak noć. Ark sine, ne može Ark. E ček se. Dobro večer, evo ga profesor, doktor društva. Short circuit, znači, igra ja Mogus. A for ako bi igrao Mogus, ono, imao bih 3 gledalca, max. A Mogus. Tum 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 tum. Tum tum.
svi bi otišli. Bukvalno. Baću, ti si počeo da nalajfuješ ark kao ja na The Islandu, da vrati. Pa, od kako sam pogledao cijelu priču Ark i Survival Evolved-a, skontao sam da je to najbolja igrica u cijeloj istoriji igrice, tako je. E sad ne znam kad bude izašao GTA 6 kakav će biti, ali da, vidjet ćemo. A ko zna kad će izaći GTA 6 za 69 godina. Fora, mislim nije fora. Koliko će onda imati godina, nemam pojma. Ja ne. Ajde Amogus, dobre, prvi sam još uvijek, lol. Ne, nisam više, jebem ti. Nisam više prvi, GG. Ajde, spusti se. Ajde! Trebamo pola sata da se spusti. Ne! Vidio. Oh my god. Ok, uspio sam tu da preskočim. Idemo dalje, ljudi. Ok, ovo me odbaci, dobro, idemo, ajde. Imamo još vremena da pobedimo. Idemo tu okolo, lepo, polako. Izvinite ljudi, sad ne mogu da gledam ovaj chat zbog toga što se koncentrišem. Ok, idemo tu okolo. Evo, nastigli smo. Sad tu lepo skočimo. Ali mislio sam da se neću prevrnuti, ali sam se ipak prevrnuo. Brzo stigni! Oh my god! Idemo okolo vamo. Dobro je. Sad brzo. Ok, nemoj da pipneš to, dobro je. Aj, trči. Dobro, mislim da će stići. Da, lagano, brahte. Čekaj, ajde. Odbacite me, tako je bre. Uspio sam četvrti. Ma, meni nije bitno koji sam ovdje je bitno samo da se kvalifikujem. Imaš GTA 5 ili San Andreas? Jedan GTA 5. Reci onako sas. Sas. Brate, meni Cigo nudio neki dan u gradu GTA 6 za 190 dinara. Ja mislim da nije fake. Ne, brate, totalno nije. Igrat ćemo GTA 5. Ne, pa čekaj, jer ga imaš. Ali treba da mi se instalira, ja mislim. Pa onda nećemo, logično. 9 ljudi, koliko je rekord? Rekord je valjda 16. Ma ovo Extinction jebote, previše si grinduje s mori, ali ako hoće da prebijemo onog King Titana, mora se. Evo ga, Catrice, pozdravacu. Dulmare, slušaj brate, ja sam skonto i na Aberration, da treba jako puno da se grinduje. A ja hoću da nađem 280. level Dire Beara, da bi ih pario i da idem sa njima na Rockwella, verovali vi ili ne. Pošto sam skonto, da bi svi mogli stati u tu onaj mali deo, još bi svi mogli dilovati oko 1000 damage-a, jednim udarcem. Još bi svi mogli imati 30k health-a, još bi svi mogli imati jako dobra sedla. I još 10 mutacija. Tako da, mislim da je to pametna ideja da se ide sa Dereberovima na Rockwella. Sad ne znam šta vi mislite o tome, ali da... Sve sad zavisi da ću prije naići na 180. level Dereberova ili 180. level Megalosaurusa. Sa kim igraš Bajću? Igram sa Danilom, ako se sećaš onog lika iz petog razreda kad je išao s nama. Da treba da idem? Aha, treba vamo da idem, okej. Okay. Za takve medvede treba vremena. Ma ne treba, brate, brzo se to može odraditi. Mislim, jedno da se nađu, to je teško. Mutacije su mnogo lakše nego da se nađu. To je jedna stvar koju mrzim kod Arka. Traženje high level dinosaurusa, nikako mi to ne ide od ruke. I slušajte šta se desilo jednom dok sam igrao ovako bez snimanja. Ja lijepo rekao, ajde odem u ovaj plavu zonu da proverim šta ima tamo, znate ono. Pošto ja sam hrabar lik. Ja odem tamo, ja upo. Ja bukvalno, prvi megalosaurus na koliko sam naišao 180. level. I ja sam ga morao ubiti. Jer me lik nije mi dozvoljavao da pobegnem od njega, znate. Tako da sve vrijeme sam bio usporen, još me krenuli namelessi napadati i Ravager i bukvalno sam bio toliko spor da su me likovi mogli čak i ubiti. Da nisam uzvratio udarac pa sam ga morao ubiti. Tako da rip 180. level Megalosaurus. Idemo flex. Woo!
Opa, 13 gledalaca, iš, iš. Pozdrav i Danila. Pozdrav te ova Elena, Danilo, čuješ? Hoćeš igrati večeras Minecraft, nemam pojma. Ja sam Širova, hvala da se vrati. Šta je bilo? Čuo sam da si rekao moje ime. Šta? Rekao si moje ime, nisam čuo. A, pa, pozdravila te Elena, sjećaš se ona iz petog razreda. Mislim i sad ide s nama. Hoćeš igrati Arku live, neću. Čisto da konačno otkrijem tajnu, ja sam pored profesora i Dorijan pregledali. Igore! Sram da te bude. Lagao da si na sve vrijeme, popni se, evo te video, ovaj, neće da mi se penje ovaj. Fall guys leak, evo ga, popio sam se, okej, okay. Sad idemo ovamo. E, vidi, može da se popne. Sad idemo... fuck. Vamo, daj ne mogu da skočim, likovi me guraju. Danilo, imao si sreće. Zašto me ovako guraju? Da bog da crkli svi. Tako je. A vidi, ovi tu stoje u jednom mjestu, pa radite nešto je. Ovaj Danilo radi nešto, on skače. Ovi stoje u jednom mjestu i čekaju da im se... Inače ljudi, ako pukne live, to je zbog toga što kod mene grmi, tako da da. Nemojte se čuditi. Vidio ovo. Zašto ovako klizamo ovo? Ajde, please, stop pushing! O, kako, what? Ok, nice. Ne, vidio ovo, neko me uvatio. Ljudi, jeste li vidjeli ovo? Neko me uvatio ladno i nisam uspio da se popnem. Jeste li vidjeli to? Ajde, šta rade sad svi ovi ovdje? To, to, to. Čekaj, šta mi... A, enoga, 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 ja, nisu se tamo već popeli neki liku, ja ne mogu da se popnem ovdje. Fuck, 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 brzo, brzo. Neću da tu padnem kod Fall Guys, kod Wall Guysa, brate. Ne, nemoguće, druže. O, okej, okay, dobro je, guraju. Ne, daj! A ne, ovi uspevaju! Brzo! Ne, ventilator, ne ventilator! To, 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 to! Jao, jes, uspio sam, ljudi. Nice. I meni se isključio telefon. Evo ga, vratio sam ga. Ovo će biti rekord po vremenu, jer za 15 minuta 13 gledalaca, da. Koji ti je rekord? 16? A? Rekord ti je 16? Da. Gurajte zato što si sus. Ako pukne live, hoćeš opet upaliti, hoću. Arke Gamer je u stvari Bajić, nisam. What the fuck. Evo me ljudi, ja sam na telefonu, evo sad sam nešto napisao, tako da možete vidjeti da ja nisam Bajić. Svi ovi accounti su od Bajića koji gledaju. Barem imam tog... Ovo već finale, Danilo! Ne znam. Ja, znam da sam već pao. Jau, uoo, ja sam klačuo nekako. To, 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 briši, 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 e, to, e, jebi ga. Mene si klačio. E, a sad me ovaj tu neki lik bacio, ne, dobro je. Jebo vas, ja. Čekaj, ovako ja sebi da napravim malo, e, jebi ga. Dobro je, pao je ovaj lik. Oh my god, ne, uoo, okej. Ljudi, ovo moramo da vinamo, ako ne vinamo... My moment date, di... Uuu, ja sam uspio da klačujem! Danilo, drži mi fige da pobedimo. Drži mi fige, vrati. Zamisli da pobedim Hexagon. Pa to će biti najjače. Najjače. Okej, ne, nije okej, nije okej, nije okej, odem ja na plavo, odem ja na plavo, odem ja u roze. Kako je život, Danilo? Danilo, kako je život, pita Elena. Evo, trenutno igram Fall Guys u 10 uveče. Fall Guys. Aj Danilo, verujem u tebi, ima da priđeš ovo. Tako je Danilo, vežbu si cijelog života za ovaj trenutak. Zbog vas sam veoma završao u... Šta?
Zbog vas sam veoma zamrzao reč sus, jebi ga brate. Sus. Kad dođem samo mora igramo Unturned, šta? Ma ne moramo Unturned. Vidio ovaj tu neki lik, report player, da report. Flying anti-gravity, submit, jeste. Okej. Da se pojačam ja? Ne moraš. Mislim, nisam na 100%. Da li da se pojače ljudi, ovaj Dulmar, ovaj Danilo? Zabav me sinusi kad kaže sus. Sus. Oj, dobio sam 3 krunice. Sus. Ja, brate, ali mi se ovo pomera. Ej, dobio sam tu nekog dinosaurusa, let's go. Ne, ovo je krokodil. Šta je ovo sljedeće? Opa. Dobra, ajde, confirm više da igramo. Druže, ja ću da kupim Fultrona. Čekaj, ovo to je Fultron? Ja mislim da ima isto tako nešto slično ovdje na kraju Season Passa. Ovo to je Fultron Destiny. Aha. Jo, ovo se završava za 3 dana sezona. Danilo, ja ću ti dati moj Steam nalog samo da mi ovo igraš, ili može? Dok si ti sebi stigao? Stigao sam do 32. Oh my god. Giga beans. Ma. Ah, neću uspjeti ovog Fultrona drugog da uzmem. Dobro, zato ću ovog u ovom shopu da uzmem. To je to. Sada uzimamo. Ma, uzmi ako hoćeš, ja sam uzeo ovaj. Kao što vidiš. Pa kao si mi stream, tako da ne mogu baš. Da vidim kad uzmem. Jo, vidi, stavit ću plavu facu. Čekaj. Plava faca ili bila faca da stoji? Ma, metnut ću plavu. I color, tačnije lover, šta da stavim dole da mi stoji. Nešto što se slaže. Meni je crna faca, da promenim. Crna mi je lica, da promenim to. Ma, nemam pojma. Evo, sad ću ovako. Ovaj shark boot kako izgleda? Ne slaže se to baš toliko. Bolje onda ovo da metnemo. Koje da metnem? Astronaut. Ne, ne slaže se to baš toliko. Ništa, ostavit ću ovo. Ne znam, ovo ljubičasto baš i ne ide jedno s drugog. Bolje onda ovako da ostavim. Bez ičega. I ovo dole, koja boja da ide? Hoće neku plavu. Ali koju plavu? Nametnut ću ovo, bolim ovo. Ajde, ready sam. Na Aberration se najviše grindio Metal i Gunpowder. Gunpowder zbog ovih shellova, tačnije ne shellova nego zbog municije. Da li lip umilojudne dre? Šta piše ova Igor je? Evo te šta je ovo Fall Gaze ima 12 gledovca. Koji je ovaj Vegas more lol? Susman69, bacite like i subscribe. Ovo ću da pinujem, brate. Prvi put da je neko nešto pametno napisao. Lol. Opa, 16 lajkova, let's go. Kako da bacim like u subscribe? Pa lijepo, brate. Lijepo, baciš ovako telefon. Ujevote. Jao, ja sam polomio telefon. Ne, ne. Laaaaaa. Ali to je scam ljudi, scam. Evo te, ako moj gledao si na ugluve danas, neće nikad. Tundra run. Jaj. Dužen si mi pregled kod ušnog. Lik nije izbacio klip 3 mjeseca. Ovaj Susman69 je garantujem vam VK player. Samo na alt accountu, tako je. Ujebote, koliko ima ovih. Alo, oni nas kopiraju, Danilo. Samo što ja nemam donji deo. -7 Ali dobro, sad dok je u shopu imat će ih puno. Veruj mi, kasnije za ono nedlju dana već ih neće toliko puno vidjeti.
Ali ja mislim da ću ovo sad zauvijek da nosim. Ali ja sam sad potrošio ceo svoj budžet na ovo. Ja. 2000. Ja ću imati zero. Zero earnings i ja. A jebot ja veliko što si gurajo. Idem dole, boli me ovo. Pa vidi ovdje easier nego tamo gore. Bukvalno. Ajmo, ogurajte me. Ok, znači idemo sad ovako ovdje. Šta te što mi ova krila na skinu ne pomažu da letim. What the fu... Ovo ipak pomažu. LOL. Uiii. Moram ići okolo brzo, oh my god. Trči, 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 trči. Ja neću uspjeti da se kvalificiram. Znači. Ajde ljudi, dobri. Begajte odavde. Ne. Ok. Nije me gurno plopelel. Ok, idemo, idemo, idemo. Uaaa. Dobre qualified. Nokia. 14 ga... What the fuck. Dobro, pošto nas ima ljudi ovoliko. E sada, spamujte do 10.31 sus i ko prvi napiše poruku 10.31 sus, on dobije moderatora na 10 minuta. Eto. Igraj Ark. Ma, gdje ću igrati Ark? Ne igra mi se. Vidi, stvarno si spamuju sus. Vidi, vidi. Lol. Da li ćeš igrati šta drugo? Plus. Ne znam. O, udruže 15 gledalca. Jao, još dva gledalci i oborili smo rekord. Ajde, brzo jebote. Još dva gledalca. Nemoj niko da otišao. Šta? VK je prvo. VK, čekaj, čekaj, čekaj. Dap, VK je. A on već ima moderatora. Čekaj, ko je posle VK? AC trica. Dobro, idemo. Put, ne. Ad moderator. Evo ti brat, imaš do 10.41. Kasnije ćemo ponovo raditi ovako takmičenje ljudi. Može, pozdrav Bajiću, pozdrav Nemanja. Idemo, šta sam ja uradio? Ops, ja sam stisnuo da skočim. A, druže, možeš i sa jeda skačeš. Jao, ovo je ono zajebano. Dobro, ovdje se iskupljaju pojeni, ez. Jao, nije baš ez. Brzo, brzo, brzo da dobijem. To je to, dobio sam 3 pojena. Znači. Idemo, u centar, u centar. A, druže. Dominiram majke mi Danilo u ovoj igrici. Ja ne igram, možda dobro. Jo, ti si propo. Najjače. Propo Danilo. Ajde, brzo, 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 brzo. Uj, ja koliko imam skillove ljudi, ovo su pure skills, tako je. Dobro ste mi čuli. Idemo. Ma, ezovat ću vam ovo ljudi, ja. Bez problema. I ja, okej, nisam to trebao reći, sad ću sve da izgubim. Znači. Ajde, sad. Skači, bam, to je to, već sam se kvalificirao, druže. Marija centar rupa. Lol. Ja idem sa live-a. Pusti neku muziku u pozini. A ne treba mi muzika trenutno. Ah, evo, ej, ponovo 15 gledalca. Šiš. Ah, fuck ljudi, ajde, molim vas, idite na roditeljeve. Na telefon od roditelja ili bilo šta buraz, samo da stignemo do 16, tačnije 17 gledalca. Evo, pade na 13, jebi ga. Ah, frizi pik, šta je ovo? Ja, ovo neka planina i moraš se penjati ovdje. Šiš. A mogu se. Ja sam čuo da u Fall Guys na 20 svinova dobiješ 20 dolara, jel to je istina? Ne, to je skam. Al to je skam ljudi, izvinite što sad približio ovoliko mikrofona, udalio sam ga sada malo. Dobro je, idemo Danilo, sljedećno Danilo. Ja sam već na prošle ispo. Ti već ispo. What the fuck.
sorry. Nisam se smeo. Majki mi. Majki mi. Čekaj, ovdje ako padneš dole, da li eliminatuješ se ili ne? Da. Da! Padneš dole, gotovo? Mislim da. Ili se... A ne, bi trebalo bre, valjda se respawnuješ. Valjda nemoj da rizikuješ. Znam, neću. Ali ipak, moram da pitam. O, ova je rizikova. Da, ne eliminatuješ se ovdje se samo respawnuješ. Možda okay, da sam skočio. Da, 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 vidim, samo da me... Okej, okay, vidi ovo. Okej, okay, idemo. Ovo je jedna od mojih omiljenih, šta to što nije bilo prošlo. O, evo ga, to je to, uspio sam nekako. Imao sam dosta puno sad sreće. Okej, okay, nice. Od sad Fall Gaze da streamo 14 gledalca, skoro se ne pomera. Ako još jednom tvrdiš, plaćaš mi pregled kod ušnog i profesor Dorijan i ja idemo sa live-a. Nemojte, molim vas, aj pobedi. Jao, da sad je finalna runda. Dobar dan, pozdrav Sintagmo. Ili neko od vas u kizmu? Ma niko nije, brati, toliko poludeo. Šta, Wall Guys, pa... Ne bi trebalo finali sada je. Padajući momci. Ovo je lik što je sa tobom kad priča sporeno zvuči kod Dulmara. Ah. Čekaj, jel mogu odavde da ovako... pa to mi reci bre! Coca-Cola. Ajde, guramo ga. What the fuck? Guramo ga! Ajde, još malo. To, vidiš kako si ti dobar lik. Svako za sebe! Haja! Ujao, vidi ovdje likovi već uspjeli da se popnu. Lol. Dobro, ajde, guraj ga. That's what I said. Shit, nisam uspio. Ok, znači sad svi trebaju vamo gore da se popnu izgleda. I šta sada? Šta sada? Moj lik vas vuče. Zna. Vidim. To, guraj. Guraj. Aj sad, skačite. Ali nisam možda neću uspili. Možda spraviš, možda. No, gurnuli su me, druže, majke. Idi na ovaj tamo, idi na ovaj levo. Okej, thank you very much. Okej. Hvala što si mi rekao, brate, da ni... O, vidi ga, ja ću pasti još koliko sam glup. Ajde, popnite se, tako, lijepo. Ja sad isto da se popnem. Jo, pa vidi, ljudi već uspili. Jo, moram da požurim, brzo. Samo se 9 može kvalifikovati. To je to, idemo ljudi, ez. Marija, znači, Džafer. Ja je reci mi šta likovi moraju da urade da bi popili ban u chatu. Pa se ono loše. Rekao, dobar dan, napolju dan, tako je. Na traži četničke pesme. Marija, lol. Jeste Marija. Au, ljudi, idemo u finale. Ti nice, ovo čak je dobro. Prošli put kad sam igrao, ovo pobedio sam. E sad ne znam da ću imat sreći. Ja ne volim. I ovo drugačiji sad, onako, naš, lol. Shit, wish me luck. 3, 2, 1, bum. Ovdje trebaš samo skillove da imaš, što ja imam. Shit, već pada! Okej. Okay.
Ajde, padajte momci, najjače. Ali padajući momci, najjače ime. Ne, daj, bruh. Shit. Daj, bre. Ovo ku u Minecraftu jeste. Ah, ne mogu da verujem. Daj, buraz, bio sam... Treći. Shit. I dobio sam Amogus. Ah. Ej, dobio sam i krunicu. Bez. Dobio sam i ovo sranje. Ekstra, vrat. Equip. Ovo dobro izgleda. Not gonna lie. Davide, molim. Ne mogu da verujem da si njih gubio. Možda pričaš, pa pričam, brate, ne vidiš. Imaš godine. Piš tamo dole u opisu, ali uskoro će 14.12. jula. Da jebote, zašto moderatori ne rade svoj posao, bukvalno ću i sada ono sve jebote ovo skinuti moderatora. Čekaj, au da ja trebam aci da skinem moderatora, okej. Okay. Sad sam bilo kapitel, da ti kažem. Remove moderator. Počeli smo. Znam, pa vidiš da igram jebote, nisam slep ko neki. Slepi Matić, ne, kako se ono zove? A, da, Saša Matić. On je neviđen. Lol. A ne, daj. Neviđeni poduhvat, ajde. A daj, ne da mi da skočim. Dobro je, evo ga, uspio sam. Evo me nazad. Sad će da vas kastrira. E sad ljudi, kad bude, možete krenuti spamovati ovaj sus, kad bude 10.43, ponovo, ko prvi napišu 10.43 sus, dobije moderatora. Na 10 minuta. Video, pao sam dole. Ništa, ja ću ljudi njega hajdovati. Sa channela, samo mi to preostaje. Zašto me ovaj retard zove sada, druže, ne vidiš da igram? Ja te majke ne znam, vidio, neću da igram, bre. Ajde, idemo, ajmo, padajući gejevi. To je to, idemo, ez, imaš da pređem ja ovo. Never lose, ne, čekaj, li postoji takva pesma uopšte, lol? Neću uspjeti da se kvalifikujem. Fuck! Ne mogu da verujem. Čekaj, 10.43 je već došla. Ko je prvi napisao? 10.43... Opa, Infinity dobije moderatora. Veko, nemoj molim te ti da spamoš, ti si svakog već dobio moderatora, brate. Jedno što ti mogu raditi je da ti skinem tog moderatora. Sus. Dobar dan. Dobar dan. E da ja sam izgubio. E da ja sam izgubio. Dun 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 dun
E vidi Danilo iza šopa. Šta me ovaj zove? Izvolite gospodine, šta vi želite? Dobar dan, bajicu. A. Kako ste vi gospodine? Dobro sam ja, nego, ko ti mene zoveš? Najveće, ko je ovaj? Ma ovo ti neki Nedeljković, Aleksandra. Aleksandra! Neki. Kad će druga igrica, kad mi ova dosadi? Sad si mu rekao baš onako. Ajde, ne imam vremena. Objasnim ti mu. Pa hajde da pričamo bre. Pa šta da pričamo? Ja ti spektatujem. Pa kako me spektatuješ jedno na streamu? Pa kako? Pa kako? Šta ima novo kod tebe ovako onako? Pa vidiš, streamujem brate. Vidim. I poboljšu si. A? Imaš više gledosa nego... Bukvalno ti jako prekida, tako da doviđenja brate. Jebi ga. Jebote, ja ću njega blokirat na Viberu, majke mi. Exit, dobre, evo ga. Daj adresu, te svatujemo. Rolana Sarma 22. Tačnije 69, izvinite, pogrešio sam. I forgotten, ljudi, sorry. Rolana Sarma. Uj! Uuuu! Kako sam klačao, majke mi. Ljudi, ajde nek neko klipuje majke mi vaše. Hvala. Appreciate it, i ja pa sam dole. Ok, ovo nemojte klipovat, thank you. Idemo sad, idi, kreni. A daj, brate! Ništa, idem kroz centar, ne zanima me. Dosta mi je već više. Vas morona! Tako je, idemo. Ez. Znači, ovo tu sad ide vamo, okej. Ez. Dobro, nemoj niko da je stavao na ovo dugme, dobro, niko nije stavao. E sad ja moram vamo da idem. Okej, ne, ko je zatvorio to, molim vas, dobre. Otvorio sam ga. Okej, evo ga, uspio sam, idemo dalje. Najviše me ovo nervira, brate, kod ove mape, gledaj, samo mi gura. Šta sad mogu tu da uradim, da skočim ovako ja? Al džabe, kad skočim, kad me ovo ponovo gurne. Danilo, get me help. Ja ću izgubiti. Ja, čekaj, ja se moram kvalifikovati, ja forgotten. Čekaj, dobro, idemo okolo. Mnogo brže vamo. Nije. Jeste, veruj mi. Tamo se moraš zajebavati s ostalim likovima. Ne, upravo sam prošao kroz centar. A zato što si loš. Boostovala te Mario. Jo, vidi koliko je njih ovde. Shit, moram da požurim. Uj, okej, evo me. Dokle treba njemu da metne moderatora? Aha, još ima 6 minuta. Brate, odoh ja da ide, baj, vidimo se, Elena. Zbog skila iz Fall Gaze si uradio onaj klač varku sa merdevinama, da. Vojska Srbije prelazi prepreke albanskih planina kolorizova. E, Danilo, evo, čitaj. Prevedi mi ovo. Na streamu. Ti si Nemac. Ajde sad, prevedi. Alo! Vidi ga. Šta je ovo? Pa prevedi. To odakle ti je ovo? Pa nije moja bri neko napisao. Znao, odakle mu je to. Aha, verovatno prevodio. Ja ovdje gađu voća. Shit. Uopšte nema smisla. Okej, onda. Ne, fora ono, znam što je lik uradio. Stisko ono što mu tastatura predlaže.
ovdje su dvije reči spojene u jednu. Danilo doktorirao nemački. Ok, please, nemoj umreti, ok. Jesi mrtav Danilo? Puh, nije. Puh. Nis. Srani ti budu. Tako mi izdeš, a? Jo, ne udarila me borovnica, dobro, živ sam. Evo ga, Jagoda ovdje. Šiš! Ajde, nek neko umre već više, gdje. Ujao, ne, uj, ne! Oh, skoram da sam ja umro. Ovdje je borovnica, rib borovnica. F in the chat for borovnica. Ček da skočimo joj dole. Ajde, još jedan samo da se eliminiše plus. Ajde. Dobro je. Na headeru cvjeta mali cvjeta, to znači Erika vrela za 100.000 mali pčela Will Royer, Erika de njeno srce puno satkiša delikatan miris emancipuje. Šta? O. Šta će ovaj Alen da miš? Jebe... Čekaj da mu ja obrišem samo poruku. Ne, ša, okej, okay, ne čuje se. Nek neko obriše poruku od Infinity, nek mu skine moderatora, evo mogu ja sad. Sada ne te bude. Ko je ovo napisao? Molim vas ljudi, obrišite mu poruku ono. Ej, vidi naš sam put. Let's go. Napisao je neko Hitler is a Krieg Schild. Šta je to? Kao ratni heroj. Da, on je bio pošten čovjek, majke. Majke mi. Vidi ga Danilo što ga usrao da se baci vamo. I ja, ne, please, I don't want to fall. Aj, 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 aj. Gurnite nekog, molim vas. Oh, evo ga, otkrio ovaj, dobre. Evo ga, es, druže. Bravo Danilo. Zašto pišu 16 od 15 su se kvalifirali? Ha? Pisao 16 od 15 su se kvalificirali. Šta? 16 od 15? Da. What the fuck? Da, pogledam na streamu. Lol, vidi stvarno. Ajde jebo vas Hitler, šta mi tu pišete? Šta je ovo Hitler iz... Šta piše ovo jebote? Ne, čekaj da proveram komentar. Jel tu sad zbog mene ili šta? Šta piše? Jeste, verovatno, zbog tebe sad pišu to. Jao, timska igra. Šta je napisao retard? E sad, moderatori, pošto već imate rolu moderatora, molim vas, sve što je sa Hitlerom vezano, brišite, hvala. Unaprijed. Napisao je da je Hitler pratio kao rasista i da smo svi isti. A čekaj, šta ovdje treba da se radi? Da odnesemo do tamo, ja mislim. Aaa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 a
Pa ja pokušavam. Ja držim jednog lika. Dobre, izgubio je ovaj kurac svoj. Ne, moraš ne. Više plavi. Dobra, evo ga, uzeo sam plavi. Idemo. Ovaj lik nije ni ponao. Ajde, ljudi, radite nešto. Ja ovdje radim sve od sebe što mogu da radim. Ja sam jedini koji zapravo radi nešto. Dobro, ja se držim ovdje s jednim likom. To, to, idemo. To. Idemo. A da li me lik uhvatio? Nije me uhvatio. Pogledajte na streamu, jebote, lik me nije uhvatio. Ok, držim ga. Držim ga. Držim ga. Ali uvatio sam ga! Ne ova igrice sranje majke. Ne ova igrice sranje majke mi! Druže, vatam ga. Uvatio sam ga! Dobre, dobre, idemo.
Win, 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 to je to, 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 to je to. Dobri, idemo! Woo! Ah. Da ide, hajduje mi ovog likas. Dobro, jesu izbrisali sve poruke sa Hitlerom. Valjda. Da brišemo ili timeout. Metnite timeout pošto će to automatski obrisati sve poruke. Bože. I briši timeout. Dovoljan je timeout. Evo sad da vidiš Dumari da je dovoljan timeout. Sorry Dumari. Ne brini se, vratit ćeš se ti za 5 minuta. Lol. I jao Danilo, igram ovaj roll off, kako god da se zove. Ne znam. I meni još ovo i baguje. Srećno Danilo. Jo, ja skoro vidio sam. Pao! Tako kad ima zid, samo skoči na njega. Nije bitno da je. Znam. Mislim, bitno je Danilo. Neću valjda sad ovaj tu zid da skočim. Evo. Pa hoću. Skočim onda tamo. Umri. Gdje ovo zabogao sam. E sad jedno mogu umret od guranja, to ti je to. Nije od čega više. Oh fuck fuck fuck, neki lik je već umra. Evo već se drži jedan lik, marš pička ti matrina. Pali se Danilo, ovaj drugi robot se drži. Znam. Znači već te držao. Skoro me gurno. Ne! Oh, skoro da sam umro zbog tebe! Ajoj, kako sam ja ovo preživio! Ajaj, evo ga drži se lik. Mrš pička ti matrina da bog da umro od kancerogena. Višeg nivoa. WTF. Ništa Danilo, ako ja ne uspem, onda moraš ti da me osvetiš. Jebem ti kokošku, dobro je, uspio sam. Hajde, nek neko padne već više. Samo to da ja ne budem. Ma, oh my god, ovo je tako brzo, ovo je tako brzo. Kako još uvek niko nije pao, what the fuck? Vidi, stvarno niko nije pao. Koji kurac? E, mrtav sam, jebi ga. A druže, šta je ovo? Neću da igram. Pšš. Oh, Susman 69. E, šta je? Ponovo sam izgubio, brate. Daj, bre. Bio sam drugi. Drugi si bio. Zadnji sam se. Jebi ga, Danilo. F in the chat for Danilo, ljudi. Ej, aj, koliko mi je švalit za ovih kudosa? 3500, da li će mi biti dovoljno? 3000, bit će dovoljno da kupim full turn na donji deo. F10. Groundskeeper za 5 krunice, Edguy. Ej, vi ovo dobro izgleda, realno. Da li da kupim ljudi ovo? Ma kupit ću, bolim kurac. Ajde, idemo. Kad sutra izlazi video? Pa, ne znam, još ga nisam izeditao, fora, treba mi fora sat vremena da izeditujem video. Jer moram ga cijelog odgledati i da iskatujem ono što sam nešto loše rekao, znate. Da li sjećaš kad si se drao mikrofon nakon on I will write back? Da, sjećam se. Hoćeš da fuck jebote, šta mi? Hoćeš da ima da igramo Unturned na nekom drugom serveru gdje nema ovih Amerikanaca? Jel može jednoglasno sus? Ne, fuck. Sus. Among Skull. Delicious. Malicious. Chances to do. What the fuck? Full Buyers. Čim sam čuo da kaže glasni sus, onda sam skinao slušalicu.
Nemoj, please, više pola kući si mi probudio, onda ovaj smiley što se smeje. Aj, opet da usereš Danila. Ops, izvinite. Iskočilo mi, ljudi. Najjače. Iskočilo mi dete iz stomaka. Žene, bi like. Tum. E, a nisam uspio da pređemo ovaj gate zbog ovih narkomana ovdje. Gorosasti narkoman. Ok, idemo vamo. Dobre, koji sam ja? Bugž. Hashtag rip my ears. Ja ću livat life ozbiljno. Nemojte, molim vas. Vol. Što si mi tutno time out? Pa može mi se. Ah. Onda nemoj više. Sus. Lol. E, jebi ga, ljudi, pali smo na sam gledalca. Rip. To jebote, ja umirem od toplote. Ma daj, sakri ovog argimera. Pa ako još jednom nešto bude... Yes, slime climb! To mi reci, bre. Ček da nije, jesam se ja kvalifikao? A jesam, dobre. Dobre, idemo slime climb, moja omiljena igra. Ali majke, moja omiljena igra. Meni je jedna od najgorih. Tebi je jedna od najgorih. Nisam dobar. Ne, pa ja jesam. Es. Ne. Ok, uspio sam tu, čekaj. To sad tamo, ok. Znači to sad tamo, ok. Idemo. S prvi nivo. Jao, lopte. Ne, drugi nivo će me sjebati. Kako skaču ove lopte? Ja sam bio prvi, na sekundu. Ovdje ti nije bitno da li si prvi ili drugi. Bitno je samo da pređeš, znaš. Znam to. Na, daj, pao sam dole. Čekaj, mogu ja to da se uvatim? Ne, možda se uvatiš brzo, gubim vrijeme samo. Ok, to sad tamo, ok, uspio sam. Idemo dalje. Vi neko se već kvalifikovalo. Dobro je. Uspio sam. Skoro sam pa. Ok, uspio sam. Idemo. Drži mi fige, Danilo. Ujebota li se ovo vrti? Ne! Ovo me lansiralo, Danilo. Trči. Uspio sam. Jebote. Ovo mene lansiralo, druže, nisam ni znao da će me lansirati. Ok, pazi si, dobre. Uspio sam. Jaoj, šta je ovo? Šta su ove silne lopte ovdje? Jaoj. To svaki put kada oni stisnu ono dugme, onda idu lopte. A vidi, sad oni namjerno stvaraju jebene lopte. Dobre, ez. Ništa, ajde, sad ćemo i mi da stvaramo što manje ljudi da se kvalifikuje. Boom. Ne da se kvalifikujem, bukvalno hoću da sačekam kraj. Ne! Dobre, e sad ću ljudima da gubim vrijeme, muahahaha. Ez. Ajs, aj, opet, sus. Neću. Brate, nosim slušalice, moje uši, stonks i stinks. Ovo je dobro. Ice jabuka. Nije ice ni gruti, nego ice jabuka.
Ok, hoću da rešim. Koliko nas je kvalifikovali? Polovina. 18. Oh my, what the fuck, ozbiljno? Opa, ovo ljudi postaju skillovaniji ovdje sada nešto kao. Ja sam namjerno da idem po ovom. Jebote, pazi ovaj snowball. Ok, neću više da se zajebam. Au, ne! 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 Preživo sam. Jedno sam preživo. Bukvalno sam jedva preživo, druže. Ajoj. Ja, pazi se, snowball ponovo ide. Ok, dodge. Ok, znači sad ide s ove strane. Ja, ne umreću. O, jebi ga Danilo Rip. Po meni, ovo je bez veze igra. Koliko si ljudi uopšte diskvalifikovalo? Samo jedan, ja mislim. Živo drug stavi, jebo vas ja. Rip, aj nešto drugo. Samo jedan. Ah. Sorry, al nekako mi radio ban Čekić Hammer i banovao sam Argamera sa servera, da. Banovao sam ga, ljudi. Ako biste mogli vi ljudi bilo koliko pošalje Hitlera i to ta sranja, bilo koja što se odnosi na ratove, kurac, to, palac, samo banujte. Mislim ovi od moderatora. E sad bull guys da pređem. Hvala na subscribe-u, kogod da se subscribe-u ne mogu sada gledam. Ne jebem ti unikorna! Druže, meni unicorn gurnuo. Jebem ti materu piču. Gle, ovaj lik još sad i vuče. Ja moram ići skroz okolo, Danilo. Hajde, popis, vidi. A daj, Danilo! Jebot ja, vol, guys. Oh my god. Ne, ne može, brate. Kako si se ti kvalifikovao? A, evo ga. Nada, neću uspjeti, družak. Uspijem svaka meni čast. Ej, zapravo još je moguće. Lol. Ne možeš odatle, Danilo, moraš ići okolo. Ej, vidi, uspio sam. Uspio sam. Lol. Prestanite da me gurate. Bano sam dvojicu, ali sam ih kroz uklonio. Koga? Čekaj, zapravo mogu da vidim. Server settings. Bans. Ne mogu. Zašto ljudi moraju da se guraju? Bać god mod on, da. Rip Danilo, molim vas ljudi, F in the chat for Danilo. Nije uspio da se kvalifikuje. Nadam se da će sad biti zadnja runda, ne igra mi se sad tu neka timska igra. Ti nice, okej. Okay. Ima da reši, majke. Evo, morao sam se mute malo da se smirim. Okej. Okay. Ne mogu da... Ovu mapu volim, druže. Ne mogu da podnesem ljude ovdje. Jebote, moj full gay je upravo debovo. Ajde, ja ću odmah da trčim. E, buraz, napravit ću ovdje ogromnu rupu dole. Šta kažeš o tome? Taktik. S
Samo ću ovako tu da trčim u krug i pravim rupu ogromnu. Evo te, skoro zbog ove taktike sam ja sam pao. Ok, evo ga, uradio sam taktiku, sad me ostavite na miru. Neko se već eliminisao, lol. Oh my god, ovo sam klačuo nekako, nemam pojma, nijem sam kako, ali nekako. Shit. Get shit on, kids. Get shit on, kids. Evo ga tu jedan deo, gdje je lijepo sve dignuto. A da li me jebeš, buraz? Sad win, malo sutra vrat, video waiting for reward, pa ajde, waituj ga. Daj. Još jednu partiju, onda ljudi igramo nešto drugo. Moram da dobijem ove kudose da kupim full trona. Mega trona. Ajde, Danilo. E, ajde ljudi, ponovno jedno takmičenje. Ko prvi napiše sus u 11.11 dobije moderatora na 20 minuta ovaj put. E, jebi ga, već 11.11, onda u 11.12. Evo ga i daki. Alene, izgleda Daki se više ne ljuti na mene. Zapravo, on nema ni razloga da se ljuti na mene, ja imam razloga da se ja ljutim na njega. Tako je. Ima, ajde, koji razlog? Jer si gej. No you. Reš, znači. E, sad da vidimo ko će prvi napisati. Uno reverse card Daki. E pa, ovaj loš mi pobedio, čekaj se. E, došao čačkalica. Ad moderator. Počinu. Imaš loš mi na 20 minuta. Daki, ajde jedan na jedan. A Daki bi fora izgubio od Ines 1v1, lol. Ali ja ti više ne igram, lol. Raspada se igrica, gubiš vrijeme, buraz. Much better to play Ark. Čak sad mislim da je bolji Fall Guys igrati. Ja jebi ga, ja se neću kvalifikovat, ništa onda. A, Clash Royale, lol. Ark ima najbolji roll, change my mind. Bukvalno. I roll, a i fora cinematics. Tačnije, znate, grafiku u trailerima i ascensionima, to. Znači, ovaj sad loš mi ima moderatora do koliko? 11.32. Što meni piše da Dan ima dva klipa? Kati rođendan. 12. jula, znači za...
za 3 dana, opa, meni za 3 dana, lol. Ark ima najbolju boss i combat muziku, čini mi mind, bukvalno. Hoćeš igrati Ark? Ne znam, ne igra mi se. LOL ima najtoksičniji saigrač, čini mi mind. I LOL ima najgore saigrač, čini mi mind. Hoćeš ti da izađeš? Ma hoću bre da odigram ovaj kudose, mislim hoću da odigram da dobijem ovaj kudose pa da kupim Fortuna. Ne, gledao sam ti stream, mislio sam se još uvijek, okay. Ajde mec igra ili tako nešto. Šta kažeš da nimo da igramo Minecraft, a? Jel biste volili ljudi da igram Minecraft? Da igram The Bridge sa Danilom. Šta kažeš da ima na to? Tako ne znam kako hoćeš. Šta biste ljudi pre da gledate, Minecraft ili Unturned? Kad ćemo početi 1.17 preživljavanje? Kad izađe i ovaj Mountains update, jer jebeni Minecraft nije izbacio Mountains update, nego samo ovaj podzemni, nije fair. Jel si live sutra? Pa možda. Ne znam, vidit ću. Ni jedno, ni drugo. Minecraft. Kaži Danilo da ako igrate Minecraft da ćeš ga carryovat u bridge ako igrate. Pa... carryo bi ga ja, nego znate, nisam baš toliko dugo igrao, tako da izgubio sam te skillove. Fora, sad sam naviko u ovom... Minecraftu da trčim trčim sa shift, kada hoću da trčim ja stisnem shift jer sam navikao na ARK. Umjesto da stisnem CTRL ja trčim sa shift. Debil. Ja sam navikao na unturned, ja onda mislim da su sve kontrole iste. Ja iskreno, ja sam nisam kontrole, ja sam igrao jedno Minecraft. Ja sam premestio buraz ovaj kao da menjaš third person i first person u unturnedu. Metno sam da se to menja na CTRL. I veruj mi, ono, baš je dobro. Dok kad traje stream, do nekih 2 jutro. Ili dok me roditelj ne izbaci iz kuće. Lol. Jebem ti čekić. Evo ga uspio sam. Kad si sutra live? Pa ne znam da li će biti sutra live. Hoće biti 12 sati stream za rođendan. Neće biti zato što idem na ovaj Adicu na kupanje. To vam je tamo negdje kod Sente valjda. Tako nešto, nemam pojma. Tako da ako hoćete, banite nače. Jao, ne, nisam to trebao reći. Će mi vide ljudi face reveal. A zapravo ako ne budem pričao tamo ni sa kim bit će dobro. Da, bit će, okej. Okay. Ez. Sad fora vidiš uvijek koji ide tamo na Adicu na kupanje i krene svako dečaka da pita: hej, jesi ti Bajić? Lol. Daj, brate, morao sam pasti, ja. Ali dobro, bolje ovo da budu ovi veliki fenovi, nego ono ljubičasto što se okreće u zemlji. Jesi ti zaboravio da prestaneš igrati to?
Nisam zaborio. S! What the fuck, ali mi je otišao glas. Kad će facecam? Nikad. Znači. Jesi znao da Tom Games ima Rexa sa 160k HP i 1300 damage i to je na Fish Legacy serveru. 1300 damage-a, to je ništa. Naspram na onih mojih Rexova koji dilaju 2000 nešto damage-a, to je ništa. Koliko si visok? Pa ne mogu da kažem VK playeru. Ne 2k nego 2k300, pa dobro, već sam i zaboravio. I još su imali i 50k HP-a. Ne brate, dao si adresu i nisi se brinuo, a sad kad kažeš mjesto na koje ideš, usro si se. Koju adresu bre? Vidim da smo počeli. Kad sam ja bre dao adresu bre? Ne, ja sam već skoro pao Danilo, jel mi veruješ ladno? I sad ode VK player na dark web i prodaj moju adresu. Ne znam moju adresu. Because I don't live. I am dead, znači. Gurno me, naravno da me gurno. F in the chat for Danilo, ljudi. Tačnije, D in the chat for Danilo, tako je. Ja nikada ne padnem sam, mene uvijek samo gurno. Pa, to se meni desi. Najviše mrzim igrače u Fall Guysu. Samo ti guraju. Tim ništa, tim ni kriv ni dužan, a oni te guraju. Znaš ono, boli to nekad. Ne! Shit. Okej. Ne. Okej. Jaj, ne sad ovo da se guraju ovdje liko i bešte, idite ispred mene. Ajde, idite slobodno ispred mene. Jao, ne. Shit, moram požurit. Ili moram požurit? Da, moram požurit, okej. That's what she said. Ne. Oh my god, ljudi, ja sam rip ovdje. Ja ako ovdje ne umrem, neću nikad umret. Ne! Uf! Ujebote, joo, ali sam ja ispljuvao ovdje moj telefon, what the fuck. Nisam znao da toliko pljujem kad pričam. Ode ovaj jedan lik. Okej, sad neko ovo ode. Oh, to. Ne, nije to. Zapravo jeste, to je to. Yes, idemo. Ne mogu da verujem. Yay, we made it guys. Wiii. Ah, kako lijep pogled odavde. Ujebate, bukvalno sam ispio skroz telefon. Ništa, ajde, skočim samo. Vidio, nisam uspio skočit. Evo, uspio sam. Brate, ja te pitao kad će face reveal, ti rekao kad neki kabal. Ne znam koji dođe na neko mjesto. Zaboravio sam koje. What the fuck? Da. Kad dođe ovaj kabel, al fora bura, znaš ti koliko to da mjesto, to mjesto dosta daleko od moje kuće, jedno 2 km. Tako da ono. Sad vi pretražite tu cijelu oblast. Uzbiljno. Znači. Jo, krunica, evo je. Oh shit, ajde. Shit, nisam trebao lupati. Ja sad kad mi dođem neku u sobu i kad... Iti ja spav, djej! A ja im kažem, ne može, sad igram Fall Guys. Ajde.
Poželi ti mi sreću i nesreću. Ne! Niste trebali nesreću da poželite, ljudi! Ne, ljudi, ne, ljudi. Dobro, imam još šanse. Dobre, evo me, drugi sam. Drugi sam. Ne! Ne! Jaoj. Fuck. Report, prejel. Something else. Jeste. Report. Naći ću ti jebiga. Fall gaze. Jebiga ljudi, izgubio sam. Ajde Minecraft više. Pa jesam dobio kudose? Jesam. Ajde može Minecraft. Confirm. Ta daj bri. Samo da kupim Faltrona, evo ga. Bum! Danilo! Pogledaj samo na stream, molim te, pošto vidim da si izašao već iz ovog djavola. Šiš! Ajmo svi jedan šiš u komentarima. Evo Danilo, pogledaj me kakav sam. Jel vidiš na stream? Vidiš. E sad imamo nešto drugo da igramo. I da te snajpam, nećeš me snajpovat. Što da igramo? Igramo Minecraft. I uđu u 1.8.9 verziju, to ti je najbolje za PvP. Posle Minecrafta ide dan trn, ne zanima me. 1.8.9 Optifine, evo ga. Još neću screen, tačnije snimati ga dok vremena. Mislim, na jednom live-u desilo da sam ukucao šifru i vidjelo sam stream. Ali sad je taj live na privatnom, tako prijatnom. Sad je taj live na privatnom, tako da nećete vidjeti šifru. S. Password, login, Marija. Jer je to. Jeste, evo ga. S. Okej, okay, sad mogu da sharem screen, properties. Idemo. Dobro, šta sad trebam da... E sad, čekaj. E sad uđi ja na moj stream, jer se vidi share screen, čekaj. Jao, kako si igrao ovo igrice, evo te. Okej, evo ga. E sad viš ovaj tu, kucaš blocks. blockscmc.com. Tamo onaj adresu ili direct connect, znaš. Čekaj da uđem, nije fair. O šta bre, nije fair bre. blockscmc.com i sve zajedno i sve malim. Evo ti, sećam se kad sam radio ovaj skin, trebalo mi 2 sata da ga uradim. Ajde, jesi uradio? Da, ali zaboravim su malo da. Moraš ukucat tačnije da se registruješ. Zamislite sada da Danilo postane pro Minecraft gamer. Gamer. E, mogli bismo i spliff igrati, kako se ono zove. Pa trebaš da kucaš register i onda šifru. I 2 puta šifru ukucaš. Pogledaj tamo šta piše u chat, evo te. Ali moraš kusti crtu na početak. Da vidio ću da se gledamo da znam koja ti je boja kosa. Ma znam ja bre, stavio sam jednu sliku na Instagram još pre. Kad sam bio live. Ej, čekaj, dobro. Ima još 4 minute ovaj lik. Moderatora. Koliko ja već lajvam? Neki sat vremena.
Jesi loginao već više? Mhm. Jesi ušao unutra? Mhm. Jer trčiš? Dobro, nije bitno sad. Uđi u ovaj the bridge. Stisni na ovaj kompas i stisni the bridge. Samo. Čekam ja. Šiš. Ajde, si ušao u the bridge. Nisam, što moram da promijenim. Kako se zoveš? Samo mi reci. Ne znači. Ukucaj nešto u chat i vidjet ćeš svoje ime. Daj, ne mogu da čekam. Šta ima, nema ništa. Moram da budem 60 minuta u audio. Premo što mogu da kucam. Šta? Dobro, daj napiši mi samo ime, nemoj me nervirati, evo te. The bridge, evo. Jesi ušao the bridge? Ne sam. Kako, ne vidim te. Evo, iza tebe sam. Gdje si iza mene, evo te? Evo da sam iza tebe sam. Ja misli skinu. Čekaj, dođi vamo. Bukvalno si pored mene trenutno. Da, ispred te, da gledaš mene. Pogleda stream! A, imaš invisibility na sebe, ne, nemaš. Čekaj, what the fuck? Čekaj, kako se zoveš samo... Evo ga, Daki Kaj u šupička. Danilo 020, okej. Party... Invite Danilo 020. Kucaj par, ne znam, tamo ti piše nešto, stisni on accept. Samo stisni u chatu accept. You need to play more games to use this command. Ma samo stisni to ono tamo, da acceptaš. Aj, jel ti slušaš? Pa igraj onda more games, daj dođi vamo bridge 2v2 i uđi unutra. Uđi u neki mystery cheese, valjda se tako zove. Zove se, jeste Mr. Cheesy. Mr. Cheesy se zove, brzo! Uđi! Evo, šta radi ovaj Danilo, zašto on nema ruke? Evo, dok ti uđeš, evo te prođe cijelo dan. Pa evo sam će ušao. Kako si ušao, gde si? Ušao sam onaj... Uđi u plavi tim, brzo. Nema šanse ti da si ušao... Ti me zajebaš, majke mi. Čekaj, daj izađi odavde. Poslaću ti friend request request Danilo 020. Jesam ti poslao? Čekaj, pa nisam sad, ja sam u gameu sad. Dobro, igraj onda. Friend add Danilo 020. You cannot send a request to display. Evo ga. Pošao sam ti. Imaš 5 minuta da akceptaš. I trebaš sad u ovom the bridge-u da odeš tamo i da skoraš u gol. Daš u portal. Piše you need to play more games. Dobra, ali igraj. Igraj games. Prihvatim da gledam Fall Guys da bi mom bratu Blaću pomogli supi watch time. Ode na kratko sa stream i sačka me jebeni Minecraft, to je to što se tiče za mene ovaj stream, li pozdrav. Ah.
šta bi radi sve mape u Arku ili sve battle passove u Fall Guys? Pa sve battle passove u Fall Guys. Pošto Ark mi je jedno ostalo da kupim Genesis i Genesis, tačnije samo Genesis, da. Genesis part 1 i Genesis part 2. Tako da to ti ono $20 zapravo, evo sad ću da pogledam koliko na Epic Gamesu. Epic Games. Pujevo tala ljudi, ovaj Danilo tryharduje. Lol. Ajde nego mi da igramo ovaj Unturned. Vidiš da nas igrica mrzi. Ova. Minecraft. $35 Genesis pass. Šta? 35 je. A bilo je 20. Library. Tačno idemo u store. Ark. Evo ga Ark store, well, evolved. Ne, Genesis je 30, Dumare, 30 je. Hoće biti Ark u live-u da znam, neće biti. I skini mi moda, e vidi ga. Evo, skinuo sam. Genesis 2 ima sve dinosaurus iz Extinction. Došlo mi da plačem kad sam to saznao. Hvala Bogu, pa ne mi Rock Drake. Ovo sam se ja oznojio, brate, ja... Evo me, vratio sam se. Jedva čekam taj hype kad budeš krao jaja Drake-ova. Čim snimaš unaprijed, vjerojatno ih već imaš, nemam ih još. Ajde, vidimo se, laku noć, lošu. Mama ti gej, ne vređaš Minecraft. Jesi završio ti dan ili to? Aj kad završiš idemo da igramo Unturned. Boli mi ovo što drugi kažeš, i onako je već kasno. Nećemo i dugo još igrati, tako da. Koji je IP? Ej, ja bi ga baš sam sad završio. Bio je blockmc.com. Dimi mi se računarlo. Jesi završio Danilo konačno? Mm-mm. Ajde bre, završi, ulazi u Unturned. Koji server? Pa čekaj, još ne znam, tek mi ulazi. Ulazi mi, lol. Šta kažeš ti vi ljudi da ja idem na Dire Bears, da idem na Rockwell sa Dire Bearovima?
Već sam to spomenuo u live-u, ali nikom nije rekao ništa za to. Ja bi išao sam Megalosaurusima jer znam da ta metoda radi. Idi sa Bulldogovi. Ja mislim da ću ići 18 Dire Bearova, Rock Drake i Bulldog ili neki tamo Light Pet. Ja sam sa Karkinosima, what the fuck? Ubio Alfa Rockwella. Lol, Karkinosi. Kveć u Tiranu stila koleo. A u Stefane ti se druže moj bodeš. Kveć ti se raspada. Najbolji ti, bolji ti Argentavis od Kveća. Majke mi. Kveć ti se raspada. U Tiranu stila koleo, dobro, to se slažem. Ponesi Reapera da tankuje one lopte od Rockwella. Ok, onda znači 17 Dire Bearova, jedan Rock Drake, ovaj Reaper i Light Pet. Koji server bismo mogli? Hoću PEI. Semi Vanilla. Ovdje tu ima shop. Igraću buraz sam imam ima. Šta? Server running on je older version. Version. Daj brate. Vidi ovaj older version. Jesu svi na older version, what the fuck. Ovaj tu nije. Ali tu ima previše igrača. Internet, Washington. Ićemo Washington server, a? I'm back, baby. Nemojte mi dira Kveća. Kveć se raspada. Odo ja. Vidimo se, Daki. TPA Semi Kids. Opa, vidi ovo. TPA Semi Kids. Jer ima home. Vjerovatno nema. Sad ćemo da vidimo. Rekao bi nešto, ali neću. Jot, kao i ovo jezik, lol. Kids. Kit. Home. Nema ni taj permission, ništa, izlazimo odavde, suicide, yes, i exit. Kvetsar je dobar za transport dinosaurusa, jedino to. I za desert titana. Survival kits world 40 slots. Glavni administrator. Ne moraju tu uvijek neki administratori da budu, evo ih ja. Rusty Rain. Da im nešto, da ima dosta puno igrača. Role play, opa. Ajde pogledam taj roleplay kakav je.
Daj unban, nemoj da te tražim po Srbiji cijelu. Na čemu unban? Kic. Ajde kic. You don't have any access to any kit. Šta se tu radi, evo te? Živi u Subotici. Daj zagorio. Bravo roleplay, lolplay. Malo neko sranje žešće, daj svi sve ide. Polski survival. Ajde vidimo ovo. Ajde Danilo, si završio jebeni Minecraft više. Evo. Pa šta radiš jebote? Kids. Šta? Legenda, ja ovdje ne ima neki kitov druže. Ma ništa, igramo ovdje da pokažemo nubarama kako se igra. I zašto meni CTRL ne radi? A nema. Nema ladno third person, what the fuck, kako jadno. Suicide, yes, exit. Šta je bravo sa ovim servirima, nema ništa. Ark modovi su sranji zato što ti onda običan ark postane dosadan, da. Zato ja ne volim igrati sa modovima. Kako staviš da creatures budu veliki nivu u arku? Trebaš da povećaš override difficulty na 6. Ako hoćeš 180 level. A ako hoćeš 150 trebaš metnut na override difficulty 5. Da vidimo ovaj tu server kakav je. No pay to win. Opa, no pay to win. To mi reci, bre. Kic. Kiti Gran Gerniro. Militar. Kit militar, lol. Vidi, mogu da dobijem kit military, lol. Druže, ja već imam pušku, čekaj da vidim koliko je volt. Šiš. Ajde, Nilo, ćeš ući, brate. Dobro, evo, izaći ću. Šta radiš ti to pola sata? Ljudi, Danilo ga šilja. U Bed Warsu sam bio. Jebote, ja banovo, znači kikovo sam tokišu sa servera i nema ga lik više. Neće da ulazi. Neko se tamo puca. Neko se tamo baš puca, čekaj samo da pojačam malo. Ne znam koliki sam nubali igra Marka već godinu dana, prešao sam sve osim Genesis 2 za koji mi je komp sranje. Štedim za nov da bih uživao u mapi, a da ne bih frame dropao na low. Bajić je loštili svoju olovku svaki dan, brate. Bez ovih pucaju jebote. Mislim da je tamo. On Skorpionu. Ne, ovdje se kutio.
Pa gde su jebo ih ja? Huci se tamo negde u šumama. Ja čujem pucnjavu, ali ne vidim nikoga. Dolares. Druže. Ovo je bukvalno pored mene. Ali ne vidim nikoga. The fuck? Da ne... Da nemaj možda glitch bazu, lol. A ne, no, neće baz tamo. Da peno ga neko tamo. Ne, i dvojica tamo. Druže, ja sam krekovan! Šiš! Ujebote. Brzo, Danilo, jebote. Spec Ops tamo! I jaj! Danilo, ako ne požuriš, ti si gej majkin. A, neko tamo skuplja stvari. Tip je, ej. A, teleporte, cancelado, dutum, ove, movementado. TPI se brzo ponovo. Oooo, druže, kakvi itemi, Danilo. Uzimaj sve. Sve uzimaj. Sve, druže. Pa ti nisi uzao kit Spec Ops. Nis, možeš uzeti kit Spec Ops, lol. Slash kit Spec. Eh, jebi ga. Uzmi sve. Bitno je to, majke. Ali ja sam krekovan. Bajić, hoćeš izazov, ajde reci. Koji je taj izazov? I bilo koji gant koji ti ne treba, samo ga skrepuj. Da ako se iko vrati, da ne može da puca, znaš. Tako to rade pro player Batmanovi, kao što sam ja. Vidi ovdje što ima ovaj medkit. Ja, pa druže. Pa super, ne može biti bolje. Daj mi samo metkove da uzmem. Ja ovdje imam da rafalim ceo dan. Neko je ovdje. To sam ja, to sam ja, to sam ja bio. Ne, imam još jedan. S koje strane? O, evo ga! I jaj, pazi, pazi, pazi se. TP je den. Your mom, ne jebi ga. A Danilo, da li si toliko? Gle, evo. I tebe su ubili. Ali tebe su... Aj, ubi ih. Šta da ih ubijem? Još se odjeri. Tu inside, let's go.
Jebote, pa ne znate za aplikacije kao što su Discord, jebote, pa tamo da pričate. A ne da ste toliko loši pa da morate koristiti tvoj chat. Kids pack. 7 dana. Ja, oh my god. Kit. Šta još ima? Mediko. What the fuck, šta je ovo? Ovi kitovi nisu normalni, majke. Ovdje fora ni ne vredi igrati. Pošto sam se ja borio protiv Alfa Rockwella u 9 FPS-a fazom, je da i ti pokušaš možda provjeriš da ne lažem da sam se borio toliko FPS-a u mom klipu. Zašto bi to radio? Pa ljudima se odmah smuči, ja bo te video i neće niko da odgleda do kraja. Nalezu, a bi 100%. Zašto bi to radio, druži? Ajde, invite me u grupu. Ili izaći ćemo s ovog servera. Ajde, invite ću te, ali ne vjerujem da ćemo se dugo zadržati ovdje. Invite. A ti retard odmah mora iskoristiti ovaj kurac. Oj, spek opskit. Aj te pej se do mene. Zašto ti si skroz na kraju? Gdje si ti? Čekaj, onda ću se ja do tebe. Ti piden. Idemo ka militariju malo. Da smislimo nadimak za King Titana. Pa nismo smislili ni za Rockwella još, a ti već za King Titana hoćeš. Rockwell. Rocky. Rocky Balboa, znači. I ti Danilo tamo, ja ću ovdje da provjerim ovaj washing machine. Da li ima nešto u njemu. Tu inside, let's go. Pije dan. I nemoj se pomirat. Family. Rockgel. Rockgel. Rachel. E, čekaj, nismo ni probali da se može u gradovima graditi. Sad ćemo vidjeti. Opa, vidi, može. Čudo, druže. Ja, ne, ovi mali bobovi. Jebo ih ja. Čekaj, ajde dođi do mene. Gledaj šta će napisat. Ajde druže, ti čuvaš, ja lutam.
Postavio sam bombu, jebote ovdje. Ako neko proba da trči. Oj, saran, laguje. Mri ne laguje. Ma ne, laguje mi kurac, imam 200 FPS-a. Samo dva gledalca. Evo sad 4 gledalca. Nemoj niko da izašao, mamu, uvam ja. Lol. Šalim se ljudi, šalim se. Pucam samo ove zombije. Lik na ulazu. Lik na ulazu. Mijem ga može dade. Dobro, nema, idem ja. Ubio sam ga, ubio si ga, lol. Ti me sad samo nadgledaj. Jeboti, ove zombije moram sve sad ubiti. Ili ima nekog? Ne vidim nikoga. Samo malo, moram da moju gamu da povećam. Da. Ako umrem dotle, kriv si ti. Ovdje samo ovaj lik ima majice, ništa više. Jebo ti, ovaj jezik baš. Eno ga neko, vidio sam ga. Dap. E pa uskoro ga nema više. Ubio sam ga. Gledaj ti samo okolo. Samo ću mu skrepat, ovo ću uzet. Jo. Vidim ga tamo. Čekaj samo. Malo loše, druže. Ja ne mogu odavde da ga vidim. Ma ni nemoj. Neko je na Sky bazu, ja mislim. Si siguran? Vidio sam nekoga da skaže. TP je den. Ajak sjeti sam. Čekaj, zamrzu mi se opet ekran. A ne ovdje. Skoro samo negdje daleko. Da sam, ja mislim, nekog. Dobro. Tamo je. Ja bih sad samo najviše volio da se neko tamo eksplodira na onu minu što sam postavio. Znači, postavio sam tamo jednu minu. Pazi, grizzly. Nije grizzly, nego shadow stalker. Oh. Tu je negdje, na ovom brdu. Na brdu? Čekaj, ide. Aha, okej. Okay. Jebote, ovo mi ništa ne pomaže. Vidao sam na night vision. Kit, jer ima roll. Iza drva se. Ako ti treba bandaža, samo mi javi. Uj, jebote, ali se puci tamo. Jedan imam, kalinkar. Ja sam tu dole ogradio, tako da valjda niko neće moći da se popne. Ali evo, metnut ćuš malo metala. A, vidim ga tamo, onog lika što smo malo prepucali. Nemoš na sve kao neću ni pušen. Volt, samo da metne moje bitne stvari u volt. To da visim neke attachmente. Na 275 je otišao, iza brda. Iza brda. 275, aha, tamo. I onaj lik sa Shadow Stalkerom je 330. Jebote, kako dobro ima ti Danila. On je soko okolo. 260. A, vidim, tamo se neko puca.
Mas Negro. Ovo ti jedno do... Ovaj server ti jedno dobro za pucanje. Tu ne vredi grad bazi to. For ovaj DCC... A, nisam ga ni metno na maksimum. Evo, sad sam ga metno. Ok, sad jeste malo bolje, priznajem. Samo dva glavolca. Ja? Kaže Dumar, samo dva glavolca. Ma rekao on već odavno to, ti tek sad vidiš. Pre 6 minuta. Ujebote. Oh, shit, brzo. Evo ga, vrati se mi. Evo ga, 3 gledovaca, let's go. E sad slušaj, brate, ja ću tebi poslati TPA, ali nemoj odmah akceptovati. Idem samo po malo klutova da bi mogao bad postati. U, jesi ti tu nešto skrepo ovdje? Kako da sam čuo neko gdje skrepo? Nisam. Dobro, ništa, samo je čovjek. I kad ti kažem akceptaj. Ok, ovo tu se moram pazit. I granatu sam naš. Akcept. Jevo, tu će me zombi dok ti to... Shit. Ček, ubit ću ih ja. Akceptaj sam. Ovećao sam TP i... Ne, ubit će mi likovi fora. O, neće, lol. Ok. O, evo ga drugi zombi, aj ubi sam ovog. E, o, dobar, tam sam se healao. Pazi, ovaj daj bleeding. Heartbreaker. O, nice. Ja ću ostati buras kod Eagle Fire, dobro je on. 13 je, dvoje. Pa ako ti ne treba, možeš. Bad. Evo ga bad roll, napravio sam jedan. Aj, klimaj ga ti, pošto ti si uglavnom ovdje. Čekaj. Evo ga, klimaj. E sad jedno meni jedan. Family. Vol, samo da metnemo unutra. Ko je još tu, nemam pojma. Danilo, jesi ti tamo? Na streamu. Da, sa kompjutera i telefona. Ajde, spustite da se gleda kao. Mhm. Okej. Okay. Aj sad samo da vidim da li neko može ovdje da se... Link, da na drvene kuće. Drvene kuće. 330. Iza brda. Mora se samo da ubijem zombija, sorry. Jer je opremljen. Ima jedan lik na planini, onaj tamo iza 330. 330, aha. A vidim tamo jednog lika. Ništa njeg... I ovaj ga prati. Ovaj ga prati, ovaj što sam sad bijeli. To ja ubijem zombi sam. Znači dvojica na toj planini. Paj samo da te ne snipuju. Druže, će dođem ko da mi je posljednji. Pošto jest. Ima neki tamo gladi lik na drvene kuće. Ima podigao ruke. Aha, vidim. Ali to što je podigao ruke ne mora da znači da te neće ubiti. A nema s čim. Znam, ali ipak. Nema ništa. Što neko da puca? Da ga... Pucam. Ma nemoj. Koliko li?
Oni su negde na 185 otprilike. Ja mislim. Mislim, ne vidim ih ovdje. Ali pretpostavljaš. Po zvuku. Tip je den, I accept. Ja sam tu. Okej. Okay. Dobro, evo sad ima 4 gledalca. Samo ne znam koliko će se to dugo držati toliko. E, ja mislim da sad imam i dovoljno za moj bed. Bed. Dobro, imam. Ano, je stvarno goli... Ne, nije to. E sada, ja koliko metala imam, Danilo? Evo ti ovo. E, to mi reci. Ovo je card breaker, ono što sam dobio. Ajde, uzmi onaj bed i popni se vamo gore. Sad ću da napravim large metal plate-ove. Čekaj, još jedan mi treba. Znači nam dosta puno metala, ali je vidio sam. Evo ja sam klimao svoj, čekaj, ali može home? Dobre, može. Ali ne smiješ se pomirati, je vidio. Je vidio. Ujevo ti, okej. Okay. Tamo je lik jedan. South west, iza drveta, south west. Vidim. Tamo sad će odmah krevet. Ček, samo da pokupim jedan metal plate. Pazi se. Samo ću pokupiti jedan pa da prestane pucat. Čebote, ali se ovo sporo skuplja. Gdje važno da stavim krevet? Samo par pol. Čekaj. Aj, sad me gađa piču jedan. A ovdje dobiješ i bleeding efekt, jebo ga ja. Da sam krat. Ma bilo gdje ga metni. A vidim ga, tamo se kreće lik. A čekaj, će skočimo joj dole. Da salvagemo ovaj plate metalni. Aj, pazi, probat ću iz početka da metnem large metal plate, da mi bolje stoji, znaš. Dobre, evo ga. Bolje sad. Nemoj. Za kog je sad drveta? Aha, vidim ga. Tamo iza drveta jednog, možda se sad već i pomeri, ne znam. Granjero, what the fuck ti ovaj kit, evo te vidi. Pogodio sam ga jednom. Bravo. Nešto su gradi tamo, drvat. E, vidi, kupio sam, tačnije dobio sam šofilu. Jeboti ja ovaj server. Čekaj, home. Pa samo da mi ne umreš. Da ti uzmem skofi. Da ga provam snipovati. Biću još malo na streamu, pa idem da spam da bi od zore no life work. Koliko ćeš live-ovat? Duman.
Dulmar ne lajbu ljudi. I sad će lik samo tamo stati i pocaskao sve vrijeme. Evo te, a ti si mi uzeo. Dobro. Evo te, ljudi. Čekaj, moram samo da skočim dole da uzmem ove ostale stvari. Koje su... Baćeš da mi skopil da nazad. Dobro. Home. Opa, pet gledalaca. Došao je ovdje, upravo baš ispred nas, kod rod. Pomerio se. Izgubio. E, dobri. Druže. Čekaj, drži sve, idem po njegove stvari. Bukvalno idem golać. Ponešću jedno jednog Avengera. Dobro, to je jedno, jedan zombi. Oh shit, nice stvari. Jebote. Ček TPA den, acceptaj. TPA. Dulmar ne levio. Dulmar ne live-uje ljudi, da. Okej, evo ti nas usvore. Dobro, hvala. Ne, šta je bilo, šta je, a da. To je spek opisi. I tvoja... Ej, giant tamo dole. Jaši, daj mi samo brzo malo metala da... Da napravim locker 1, 2, 3. Aj, ti sad, gledaj sad samo da li neko dolazi. Jedan, dva, tri. Locker. We don't talk anymore. Jebote, koliko stvari, what the fuck je ovo. Ako, golač. Šta, dolazi neko? A ubijesno, sam je golač bio. Nisam dolazio. Samo ubi zombi ove dole jer će nam krenuti uništavati ove plate-ove. I će vrati, what the fuck. Ok, evo ga, pokupio sam sve najbitnije. Točnije nisam, daj mi samo ovo. Ne, to. Ostavit ću Eagle Fire kod mene, ne zanima me niko i ništa. Mislim da si mi ti malo metkova uzeo više nego što je trebalo, ali dobro. Evo, pola što imam. Dobro. Imam bukvalno sam, imam 4 komada, računajući one i u trenutno što je u moje kući.
ćemo po jointu. Oćemo, oćemo, čekaj samo. Možda neko usput bude došao pa znaš, ono nima svrhe. Ja sam vratio svoj stari Alan save i lano sam bio ispred teke i sve stvari su bile u tribunalu. Bio je i drugi karakter s onim jednim obešnim implantom. Evo ga neki crnac tamo. Čekaj, možda ga sa Schofieldom mogu biti. Daj mi Schofielda. Ovo. Sad ću. Samo da se liđam ova sranja. To je nešto koje sam ja malo pravila. Ozbiljno. Uzbiljno. Trčili evo desno. Gdje je lik? Pazi, izvesno. Ujevo te. Izvesno. Ne mogu da se vidim od drveća. Ujevo. Ono da iskoristim medkit sam. Jednoga lika, jednoga lika. One shot, sam. Čekaj da ostavim ovog glupog Schofielda glupog. Znači. A heal je sali. Ma pusti ga. Čekaj ja da napravim više ovih metal sheetova. Sad će oni bre da vidu. Oni će naravno. Hvala se da te... Nemoj tamo da te ubije druže, paš će ti sve stvari dole. Ne može da... Ko zna koja životinja je pribila glavu na PvP u arku? Mislim da je Rex, ne znam, nemam pojma. Da ti budem iskren, Dulmare, nemam pojma. Onaj lik samo se krova i gleda nas kako se pucam. Moć sada lutu jebati. Pazi, on te može pogoditi inače kroz metal plate ako ni znao. Tako da se nemoj čuditi ako te ubije kroz metal plate. A vidim. Gdje su mi svi metal plate-ovi? Jednoga crna cvidiga, što skače tamo. Nemaj druže, trošimo samo metode. Ja sam nas neko gađa pozadi, pazi. Cjebote. Sad smo baš gangbangovani, čekaj samo da uzmem ovaj metal plate. Nemoj samo ispred mene da staneš jer neću moj selvičovat. Mana garm... Sad ima mjesto. Aha. Ok, evo ga, tu još jedan plate, tako da smo sad... Obidni ga, tamo, tamo, tamo. Vidim ga i ja. Jebote, onaj trnac tamo samo posmatra. E, imam ideju, možda da flashbangujemo ovog lika ovdje dole i ti ga samo izrešetaš. Imaš flashbang? Imam. Dobio sam ga od onog lika kog smo ugljeli. Ovaj lik nam se pokušao da dođe sada. Da dođe odakle? Tamo je, tamo je na brdu. Pazi se, moj četiri.
Ma prilike je na 210. Tamo je ovdje. Ispod naša sad. Mislim da je baš ispod naša. Druže, ja ti nemam više metkova inače. Jel voliš Jurassic World filmove? Nikad ih nisam gledao. Ne, nije metkova. Uzmi kito. Jedno nam je to ostalo. Pazi, pazi! Jo, aha. Inače gađa si plejtove. Znam. Slušaj, evo ti za healovanje, druže. Lipak nače. Čekaj. Evo ti, uzmi. Ma imam ja za healovanje. Dosta, uzmi ja nekic. Ma uzmi, druže. U, sad su se ovi tu ispucali. Dvoje. Ona i dalje tamo. Ona i dalje tamo. Lol. Jevo ti. Vidam to, koji je kica ima. Bandito. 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 Bandito, jebote, moj kito. Odabiriš Viper, okej. Okay. Makar nešto. Jel ti treba, vidi ovo, vidi, uzmi ovo. Ovo šta je to, Spec Ops? Jel zapravo, daj meni, da budem full Spec Ops. A ne, slušaj, ja imam ovo. Dobiješ Thief. Da, ipak mislim da je bolje onda Thief da imam. Uzmi ove stvari, metal, to mi reci. A ne, ubija crnca! Rip crnac. Umro crnac, da ima try harder, lol. Slash kids. Da im sad šta imam u voltu? Jel ti treba spec ops onda ili ne treba? Ne. A ja ću ga uzeti realno. Volt, šta imamo ja u voltu? Ujebote. Ovo je ovo je farmer. Nisam to znao. Samo uzmi metal odatle. Jebo ti Danilo, mećaj nešto u volt. Evo ti ovo, metni u volt, ovaj moj tip top. Evo sad ću. Samo, imam mnogo stvari sa lako mi napraviti. E sad mogu da koristim Schofield ako hoću, imam toliko metka za njega. Tvoj tip top da stavim tamo, okej. Wow, ovo je veliki volt. Stavit ću svoj heartbreak room. A ne, radi ovaj Schofield čak do tamo. A jebote, ovaj server ima bullet drop. Daj. Evo ti ovo, imam jedan za tebe. Jedan za mene. Dobri. Šta? Bacio sam ti 30 metka. To mi reći. Jedan 30 za tebe i 30 za mene. Okej, a ja imam sad Schofield metka koliko hoćeš. Ah, jel ti treba ovih 0 metka, a druži ime koliko hoćeš, vidi ovo. I skrepa ono što ti ne treba. Da, znam. Ne znaš. Evo ti metal. Hvala. Jebote, okay. Mi smo već napunili ovaj locker. Ajde ga lik, čekaj, probat ću ga sa Schofieldom. Zamisli lik se, ne, nemoj pucat, zamisli lik se detonira na onim kurcu. Nemoj pucat samo. Metno sam tamo sam jedan, 100% sam metno. Mogu da ga upucam. Nemoj pusti me. O, pazi. O, može i od mene. Puknuo sam ga jednom. On bit će držan. Znam. Beži.
Baš ti nismo dobri. A zato što ima jebeni bullet drop, druže. Da, bullet drop me. A to je onaj. A to je taj lik. Čekaj, si siguran? Da, to je on. Imre. Iskrvario. 100%. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Ej, imam dovoljno metala za još jedan locker. To mi reci. Shit. Isključa mi se telefon. Bruh. Trailer za Arki 2 je bio pre 6 mjeseci. Ne, ne zaboraš da jedeš. Ja. Ma druži, imam ti maksimalno, imam još i 2 Marija kod sebe. Evo, ja sam ti sad full za pucanje. E pa možemo... Stolice, imaju stolice i kišobrane i kauče na to. Ko? Ani tamo, na drvom kuću. Ajde, ja ću da ubijem ovog lika odavde, a ti me samo čuvaj. Spectator, da. Okay. Ne jebi ga. Ja, ovo nije dobro, lik će se ovdje gore popeti, krenut će uništavati. I ja sam sad uradio. Da ga pucam sa viperom. Nemoj, imam da mu odvučem pažnju, ti me samo čuvaj. Ujebati. Nisam ovo trebao raditi. Home, 5, 4, 3, 2, 1. Uuuu, jedva sam preživao. Jer mi lik još uvijek prati. Okej, pazi samo. Stojat ću ovdje dok se lik ne zaglavi skroz. Tačno dok ne izgubi pažnju za mene. Pozdrav brato, bat moj, pozdrav. Ja mislim da je izgubio pažnju za mene. Ne, nije još uvijek. Kako živo do... Ma, evo dobro. Neki golać. Golać? A, vidim ga. Da, 350. Jebo, to je giant sam. Baca kamenje. Oh shit, lik se oglavio. I javi, ne. I javi. Idi ti, ja ću opet čuvam. Dobro, ajde, čekaj samo da uzmem onda već... Metni samo Eagle Fire-a u ovaj kurac. E, lik je krenuo uništavati. Daj samo da gubijemo, brzo. I nemam ti više metkova. Ubij ga brzo pre nego što sve to uništi. Koristi bilo koje metkove, evo te. A, u lik se spustio dole. Shit, pase. Dobre, uzmi loot i brzo home, brzo. Čujem te ja. Nisi uzao sve? Ima da budiš razočaran. A? Ima da budiš razočaran. Da vidim. Aj vidimo se, žurio sam da spavam, kao što rekao, ovako rano ležem da spavam, da bi od zore no life of arc pozdrav. Vidimo se. Opa, lispek! Opa, pa dobro, ajde. Čekaj, sad ću ti dat što meni ne treba. Evo ti ovo. Tako je. Hoće da idemo s ovog servera, da idemo na onaj na kom sam već igra. Ajde, daj mi samo one stvari. Koje? Daj mi nešto. Dobro, čekaj samo da obučem ovo. I da metnem nešto već na ovog lika. Metat ću Halo Sight. Evo ti ovo ostalo, uzmi. Okej. Evo
dobro, ja sam uzeo sve iz često. Idemo. Na svog servera. Čekaj. Ma da, idemo, čekaj. Dobro, ajde. Nemoj se samo suicidovati slučajno. Evo ga, exit. Jebate, nije moguće da još uvijek ovaj dipsi nisu napravili. Semi vanila. Da. A niko ne igre sad. A idem samo buraz ja da kenjam pa dolazim. Ti dotle probaj naći neki server što misliš da je dobar. Znači da ima... Kids... Na kojoj mapi? Nek bude Washington. A ako ne bude ništa na Washingtonu, onda idi na... ovaj... kako se zove će? Ona API, da. E sad slušaj. Da ima TPA, da ima kids, da ima max skills, da ima Volta. I da ima Homa. Dobro, ako nema Volta nije bitno, ali ove četiri početne stvari neki ima. Znači kids, TPA, max skills i Home. I pored toga da se može graditi u gradovima. Ajde, idem ja sad u Kenju.
jame nazad. Okej. Jesi našao neki server? Možda. Koji? Pogledajsko. Čekaj. Šta bi, bio sam na WC. Čekaj se. Ili ga šiljiš? Ja da, Danilo. Ili ga šiljiš? Jesi našao server? Pa možda, dođi pa vidi. Join game. Ali i ovdje ima bullet drop. A? I ovdje ima bullet drop. A onda nemoj. Jevo te, ne znam zašto liko i mora da mećaju bullet drop. Servers. A zašto ovaj dips ne upgradeju? Čekaj da alt f4 ujem. Sintagma, e. Evo ga Tokiša. Ljudi, Tokiša plaće jer je izgubio na i server boosting. A ne mogu mu metnut roll jer to automatski Discord meće. Sam da bude Discorda. Ali eto Tokiša, šta dobiješ kad zajebavaš glavnoga. Znači. Na serveru sam 10 minuta i već sam ubio 5 ljudi. Već si ubio 5 ljudi? Ja osjećam se jednom kad sam igrao na nekom ruskom serveru i za pola sata sam stigao do vile na minus 300. E, jeste, to je ovaj Fuse 3, šta je bilo? Neki lik se kako zove... Joinova lika, zove se Face... Crta Cam. Face Cam. Face Cam. Lol, favorites, da vidimo. A ne ovi ranuju older version. Kad ćeš da nađeš te ovi? Znači. Nešto se Tokiša ljuti ljudi. Nešto baš plače lika. Sorry Tokiša, nemoj da plačeš. Kako se zove samo taj server mi reci?
znam, ko možeš ono friends, uđeš. Pa znam, ali možeš samo escape-u i vidjet ćeš tamo dole ti piše. Phoenix. Phoenix. Gaming, aha vidim ga. Ima i shop. Shop world. I možeš da gradiš u gradu, provario sam. Face cam do beat bad though. A neće da igram ja bullet drop. Čekam jebote ovi likovi da metnu svoj server na novu verziju. Ne jebi ga izašao sam im se s Discorda. Ovo druže, znaš koliko ima lajkova i stream? Negde oko 30, koliko ja znam. 33. Jebote, da li svi ranuju stariju verziju? Bukvalno vidio. Favorite, ajde history da vidim šta ima tu jebote. Unturned Z jer sam to igrao. I ovo older version. Jebote. Zašto mi je ovo history go? Išao sam na alfa versijera i crasham i se izgubim save. Ijoj. Koliko imaš godina? Zašto niko ne gleda opis? Imate sve u opisu. Dobro, nema baš sve, nema moje adrese. Ali uglavnom ima ono. Početan info. Četrnaestima, još nijem. Punim 12. jula. Semi vanilla tipi i home. Opa! Ja sad ima jedan igrač, ali ovo nekako... Downloading, ja ovo ovdje se nešto skida. A, dobre. Nije trebalo toliko dugo. To su još 2 kilo. Ej, pa igrali smo ovdje, sećam se. Sećaš se kad smo ubili one likove. One stekovane likove. Kids. Imaš dressing. Starter, da imam šta dobiješ u starteru. U, dobiješ ace, da, ovo je dobar server. A, moram da idem do ovog sranja. Danilo, jak ti izbu toga ga šilji. Ne, fuck, sad sam pogrešno pročitao, fuck. Danilo ga šilji zbog toga je tih. Šta ti imaš da kažeš na Danilo? Ali nije on baš toliko tih. Vidite kako lupa ta staturu. Kaže lik da ga šiljiš. Zato si tih. Šta ti kažeš na to? Gde sam ja? What the? Ja sam kod Clearwater campgrounda. A, zato sam se ja zbunio jer sam... Druže, znaš po čega sam se... Da. Znaš po čega sam se ja zbunio? Pogledaj samo. Na live. Vidiš kako isto izgledaju ove ikonice dve? Ove tu. Od miša i od tvog lika kao gdje se nalazi. Aha. 1-0 Perišić, znali iko za to? Ne. Moj lik voda na tom serveru je malo prigrao 23 sata Amogus. What the fuck? Vidi, još uvijek igra Amogus. A, sad igra samo sat i po vremena. Daj. El ulaziš? El mi ga ulaziš? Najjač. Ja sam ušao. Ojej, podi, dosta pun igrači. Ček samo, create new group. Evo, invite-o sam te. Okej. Pašer bundle. Šta dobiješ u pašeru? Dobio sam Blunt Force, Empire i
4 medkita i... Gdje si ti samo reci? I... Ja sam malo čekaj da uđem u grupu. I jaj. Arlington. Kreni ti do militerija, idi tamo, ja ću da idem ka prvo Heliju i onda... Zapravo idem ka ovom gradu odmah. Da tamo možda ubijem neke likove. I također dobijem Elispec i Military Night Vision i Full Military. Dobro, Military Night Vision ti ne treba. Pomogli se mnogi banderi zbog toga ga nema. Nije zbog toga Tokiša, on je u depru. Neko ubije neko s Čekićem. S Čekićem? Garantujem ti druže da je u gradu. No dobro, ovdje vidi da su svi nubovi, samo ovaj lezzu ima minus 305, ali verovatno ono, sam ubio ove nubare. Ništa bolje od AC nije. Ostavila ga ona nemkinja, nije zbog toga nego, okej, ovo nije smišno. Umro mu drug prije nekoliko godina. I tačnije najbolji drug. Evo ga, tu neki golf kart da vidimo, zaključen. Kome je umrao drugo? A? Kome? Ma jednom mom pratijacu. Bandir. Ali zamisli ubiješ nekog sa Čekićem. Ono sa sekirom još razumem. Na početku kad se spavnuješ, ali... Sa Čekićem, druž. Nisi mogu uzeti ono lepak pa slijek, onda ga biješ. Kad? Prije nekoliko godina. Ej, dam što sam deep back, let's go. Ona mene pali, kurve su mi to. Najjače. Danilo, da li ti znaš ko je Devito? De Kito? De Mito? Jeba tu da redim je Mito. Oh my god. Ovdje ima svude kobra magazinova, ali nema nijedne kobre. Jebote, šta se ovo tek sve spavnuje? Ne mogu ni da pokupim sve, jebote. Evo je kobra jedna, to je to, to mi reci. Ne, vidi ovo. Shit. Missing space mi kaže. Ništa opalit ću, bolje. Nije više metkova, jaj. Neko ne pravio slično. Shit, problem sam. Nisam ti ništa čuo. Neko ne pravio sličnu bazu. Neko mene puce, druže. Ali oni ne znaju da sam ja prvo u ovoj igrici. Aha, jedno ga tamo, eh? A vidio me, Peter. Moram da shvatim u policijsku da uzmem kobru i jebem ti mate. Vidim, nema mjesta za kobre. Kobre bre, da bre bre. Aha. Probat će mi se sneak upovat. E pa ne radi ti ta fura kod mene. E sad dok lik misli da sam ja ovdje unutra. Dap, jedna ga tamo je. Aaaa, van šato sam ga, ez. Čekaj, je li kod malo lefto? Ne, nije. Ubi sam pačo se. So bad. Mislim da će ovo biti dobar server, a šta kažeš? Bucu sam ti server opet. Šta, majke ti? Nisi, čekaj, stvarno. Vidi ga. Tokiš je puno boosto.
Dobro, Tokiša, sad imaš preventivu mjesec dana bez kikovanja i banovanja. Ali zapravo nemaš. Ako budeš sravan neka slaranja, možeš me tagovat, ali nemoj da spamuješ previše. Znaš. Sad je srećan Tokiš, znači. Ajde, ti pijeli se na mene u stvari za tebe. Ma šta stvari za... Imam ja stvari za sebe, bre. Ja sam ti pro... Prosto retardirana osoba. Ne vidim samo gdje si ti, aha. TP, damn. Ne vidi ga ovdje. Ubio sam nekog lika. Nemoj acceptovat. Ubijam tu neke likove. Ti se meni tepe, aj si me čuo. Jebam ti lika. Daj da se healujem. Okej, okay, idemo. Bolji sam jebote da su PvP. Poslao sam. TP, ej. Sad će oni da vide kad meni dođe moj Danilo. E da stavim na burst. Čučni samo, čučni. Yes. Jedan ga kod Fire Station, evo ga drugi ovdje. Jebate. Pazi, jebate, oni će tebe ubiti, lol. Najjače. Kako imam metku, veš? Ček samo da napravim. Ne, napravio sam jebeni povest preko oči, čuje me. Ne mogu da vjerujem, mislim da je bilo. Tu! Alo, evo ga lik! Ne, idi, mislim ostani, idem ja. Pobeži. Ja mi još ostavim. Ubio sam ga. Druže, krekovan sam. Gledam anime i tvoj stream u isto vrijeme i pitam se što mi baguje net. Lol. Najjači si, majke. Koga pucaš ili te neko puca? Ujeva. On ti krenuo pucat sa paintballom, lol. Zar ne, jel sam dobro čuo? Gle, ovo. Metal bar. Druži, uzmi cargo pants, mnogo su bolji od military, imaš mnogo više mjesta. Cargo pants su ti ko thief bottom. Da, znam. Dao sam ti tamo full military card breaker i to. Ne, nisam trebao skreplat kobru. Šta misliš koliko će mi treba da završim one PIS 900 plus epizode, stigao sam do 10.31, nekih 2 mjeseca, tako nešto, ne znam, mjesec, dva. I, okay. Ne! Skrepao sam Heartbreakera, jebem ti, eto mi kad žurim. Dobro, barem imam još ovog, jednog. Čekaj, jel mogu ja da metnem military barrel na Ace-a? To bi bilo, ne, ovo je supresor, fuck. A ne mogu. Ima kobra ovdje. Uzmi. Znaš ti koliko imam metko za kobru? Ovaj server mi se sviđa za sebe. Da i ja koristim, nećeš ti. Pa, ako imaš dve, daj. Jo, nemam dvije, ali jasno. Dobra, idem još jedan. Imam Empire. Ma nije Empire, dobro. Pa znam, ali... Gdje hoćeš da buildamo bazu? Znaš ti kako metala imam. Neću kobru, bolje ti uzmi, ja volim Ace, druže, meni je Ace omiljeni. Gle ovo sad, gledaš metka koliko imam, gle ovo. Čekaj. Šta kažeš, a? Jel malo? Za mne da je malo. Onda evo ti. To mi reci, bre. Sipi taj Pepsi. 22 minuta po epizodi faktično je nemoguće za 2 mjeseca. Jebi ga. Koliko si džinevo? Koliko si
Ludzine, šta? What the fuck? Ujevate, koliko ljudi koji mi stvari. E sad ću ime moram da napravim stvari za bazu. Napravit ćemo ono mini bazu, sjećaš se jednom kad smo je pravili. Treba će mi jedan metal floor. Onda metal triangular floor. Onda šta će mi još trebati? Metal roof. Metal pilari. Jebote. Ok, evo ga, stavim dovoljno mesta. Desi Davide, može, pozdrav. Ej, desi Vukašinje. Jebi ga, vrate, malo si zakasnio. Igrali smo mi Fall Guys pre. Sad mi si igra na trn, vrate, sorry. Koliko još mogu? Ama naprijed ću metal wall. Jebote, ja već skrepam ovdje metal pola sata. Čije, koliko on ima puno sekira. Ovo ti već 6 metala automatski. Daj mi sad da napravim pilar jedan. Ajde, još jedan pilar. Može, pozdrav za mene, pozdrav Tokiš. Ja idem za sat vremena na more. Pa što ne spavaš onda, bre? Mislim, sad je već glupo da spavaš. Ako odeš spavaš... Idem ja u military. Ideš u military. Ko će me čuvati? Samo u Brazilu. Metal. Treba nešto. Ne znam, čekajte i peću se do tebe. Samo da imam kit. Dressing, pa uzet ću samo još kit dressing. TPA, den. I ovdje se možeš i pomjerati. Nice. U po brumu, jbg, u po brumu, šta? Zato što sam spao do 4 popodne. Evo te. Eto. Nijam space-a više, druže. Jel možeš... ništa. Daj mi samo metal što imaš. Baci mi sve ovdje na pod. Ajde brzo. Koje si imena dao dinovima? Vidjet ćeš u klipu. Sljedećem. Ti da nila ako nas neko sad snajpuje, ja baću ti sve. Detonator si našao, opa! Nek bude kod tebe.
brže, ajde, uzmi ovaj ostali metal, nemam dovoljno mjesta. Ajdemo sad da gradimo bazu pa ćemo se vratiti ovdje. Slušaj, napravi samo, vidi, ovdje ima dovoljno mjesta, znači dovoljno klutova, napravi od ovog kluta bed sebi ovdje, pa da se možete i pijat. Mislim, nemam ga postavi tu na put, nego popni se lijepo ovdje gore. Zato što želim da probam ramen iz Narute. Ja pao sam dole koji smo retar, lol. Evo granata. Nema mjesta za nju. Evo tu još jedna. Morat ću baciti ovo. Trošim baću ovo. Ja kako volim kad mi baguje. Ovdje su Erijak. Erijak, vidim. A moguće da je neko... Aha, da. Dođi vamo postavi u kontejner, lol. Jebote, vidi šta se spavnovalo ovdje. Brzo dođi, uzmi ga. Brzo, brzo, brzo. Šta? Pa ovdje nema volta. Šta da su? Pa jesi uzeo tu municiju što je bila tamo? Mhm. Ajde metni jebote krevet unutra, kontejner. Ne može u kontejner. Metni ga ovdje negdje pored onda. Vidi kako, vidi dole koliko ima geskenova, uzmi to sve i sipaj gore. Malo samo na putere sam. Ja ću dotle otići do tamo. Da stavim krevet. Metni gdje hoćeš krevet. Samo ti iđi tamo dole do gas stationa i uzmi sve što možeš. Treba i kemikalije. Treba, treba. To ti za clean flag. I slušaj, kad god nađeš gilija, to će nam trebati isto. Čeo? Da bismo gili. Da bismo mogli ograditi bazu. Tom lozom kao. Kad si igrao Magio pred, ne znam koliko imao si dobri glas nego na Valgueru pred 10 mjeseci. Ne, to se tebi samo tako činilo jer mi je sranje bio mikrofon. Opa, neko se ubio sa Isom.
Ispostavio bed i klimao ga. Mhm. Okay. Mislim, ne znam baš sad koliko je pametno tu praviti bazu, ali... Bojim nas uvo. Znači, napravimo sky bazu. Jednoga mega ubi ga, usput. Gde? Imaš ga tamo, vidi. Ali Danilo je najviše sus. Zašto mi prozivate Danilo, ljudi? Šta mi on skrivio, ljudi? Čekaj, neće ovo biti dobro. Imam ali ispek iza tebe sad. Nice. Pa sus je 24 kroz 12 ga šilji. Danilo. Ej, pa vidi, mogu ovako da mećem, ja jebem ti. Koliko sam glup. ...24x69 lol. Au, ali se sporo se oviđuje. To me jedino nervira. Sabertooth, treba ti. Pa ako hoćeš da pucamo ljude, treba. Nema mesta za Sabertooth. Jebi ga onda. Jer imamo blue torch, mislim, ili imaš ti? Nemamo. Ej, jebi ga. Ja, to uopšte mi ne treba slati TP, ali dobro. Samo pazi jer moram da salvageujem ovo. Čekaj. Trebamo ti dao neke stvari. Ajde, nemojmo ovdje praviti bazu, idemo dalje. YouTube mi briše poruke, I am sad. Rip to kiša. Ne, još da ti dropujem sada. Ma nemoj sada, nemam ni ja mjesta. Vidio, ovaj ubio ovog sa grabuljom. A ko ću ali ispet da ti dam? Eee, pa daj onda. Što nisi rekao ranje, lol. Pa rekao sam. Nisi. Inaš sam ovo. To mi reci, bre. Jer ima ovdje CV. E, ima. CVV, stavi CVV. Alo, kako da uđem u Vault? Jel ga trlja Danilo? Lol. E, čekaj, kako se ono komande gledaju? Ne znam.
Sjetiš se ono kao kosa crta S valjda. Čekaj. Druže, stisni kosa crta S. Dobiješ. Oh my god. Šeš. Kosa crta. Kosa crta S. Jebote, ja slučajno najde rekao da vidim šta je ovo. I ona, lol. Koristiš military. Military, pa koristim za ovog Eagle Fire-a. Dođi onda. Čekaj, idemo dalje da pravimo. Moramo da nađemo neko mjesto za bazu. Uranus. Pujevate koliko igrača ima. Uranus. To! A ne. Našao sam neki golf kart koji je unlockovan, ali nema unutra. Gorio. Mislim da sam našao perfektno mjesto za bazu. Dop. Ja umiram. Od čega? Radijalci. Ja, pa ti si išao tamo. E, jebi ga. Brzo idi nađi nešto. Sa čim bi se mogao healovati. Ma nema šansa da uspijem da nađem nešto. Pa ništa, niti se tipijat samo do mene. Zabro. E pa ja sam zaboravio uključit DCCV i jaj. Koji sam ja retar bio, ali više nisam jer sam ga uključio. Šta je ovo 6 gledalce bilo sada? Uranus je Saturn na engleskom, Google je. Majke ti. Lol. Your anus. Lol. Obrisao mi YouTube poruku. Ukucao sam your anus i obrisao mi. Plačem. Jebem ti bubu tu neku, valila mi se u kuću, jer mi je otvoren prozor, evo ubio sam. E, mislim da je ovo dobro mjesto za bazu, druže moj. A nije dobro, ima puno lišća, jao, jebem ti lišće, glupo. Jako mi nervira lišće ovo. Okej, više ne umiram. I kako se zove, uzao sam ti na pozu Google Torch. Okej. Pročitao sam u engleskim novinama. Kills his best friend for not saying no homo after anal session. Lol. Fake druže, majke. Ali zato dobra fora.
not gonna lie. No hobo. Čekaj, nije dobro još uvijek. Ja, jesi skupio malo metala, evo te. Imam 3. Ja. Pogledaj Discord kad budeš mogao, evo sad ću te pogledam, samo da selvidžam ovo. Da vidimo šta je poslao lik. Man kills his best friend for not say. Copy image, bure zove ti moram poslat. Šalim ti na... Al fake je druže da nije. Zar ne da ima tako je? Bože. Kids. Kit starter, uzmi startera i dressinga. Ujebote koliko stvari se dobi. U kit foodu toliko puno stvari dobiješ. Da nije to bio Danilo. Danilo, sus. Ne, au, dobro je. Danilo, fali mi, fali mi dva metala. Evo, imaš 3 ovdje. To mi reci, pa hleb iz peci. Meni. Daj mi metkove ove za ist, nemoj to bacit. Evo ga još jedan pilar. Dobra baza. Da, dadam po svoj bed. Možeš ako hoćeš. Zapravo ostani, ostani tamo, ostani tamo. Mislim, nemoj da ideš, nemoj da ideš tamo još. Zapravo ide, treba metal. Sorry, brad. Evo se, ovaj se tamo sekiraju. Nemoj se sekiraš ti meni. Ček da metnem nešto u vault, druže. Aha, S, zaboravio sam. Uff, majko moja. E, imam gili vest. Odmah ću ga metnut. Evo, gili netting, sad ćemo ga mi mećati. Najviše mrzimo ovo, jebate.
slušaj Nilo, kad god nađeš Gili Vest ili, znači Gili stvari skupi, treba nam za ovaj Gili Netting, znaš, dogradimo bazu da se ne vidi. Jesi pročitao ono što sam ti poslao? Pročitao sam. I šta kažeš ti na to? Danilo iz Neverovo. Jevo ti, znaš ti koliko ja imam dressinga? I piden. Hoću da idem tamo da se pucam s nekim ako ima. Jao, ne, ne, nisi trebao! Neeeee. Nisam postavio bed tamo. E, jebi ga. Evo, metnuću ti gdje nam je baza, tu. Uzimaj metal retardu. Zapravo, evo uzimat ću ja. Pao se, ja sam tebi. Bukvalno mi se upravo ispred očiju stvorio ti u botom. Metnuću ga pošto je lepši. Evo ga, Juri. Ajde. Jebo ga, tamo... Ja imam... Šta? Ja imam, kako se zove... Evo, 4, 5... Imam 8 ovih... Gaskenova. 8? Napravi jedan industrijal, možeš napraviti. Stvarno. Ne, stvarno, druže. Aha, ne. Jebote, jel mi veruješ, ja taman pokupim sve stvari ovdje, onda se spavne nove. A u druž, vidi ovo. Bukvalno, taman što pokupim sve, krenu se spavnati nove stvari. Pablo. Ima toliko ljudi, ja niko ne usijetu. Bukvalno. Ja imam mnogo stvari koje treba ti. Ovi se tamo negdje sekiraju, evo ti. Evo ti ovo. Oh my god, daj. Šiš. Ne mogu pokupit. Čekaj, zapravo mogu metnić u vult, vrati. Nemam. Nije mjesta u vultu. Uzmi ovaj jedan metal na podu. Zapravo... Treba ti 8 puta scope ili kobra scope. Treba mi kobra scope. Za ovog Jurija moga. E sada čekaj da naprim. Jao ti ovo. Hvala. Treba mi samo druže... Op, sorry, šta je to, ne treba mi. To sam tebi bačio. Aha, okej, uzet ću onda, čekaj. Metal Durvi. Magazin. Koristiš. Evo ti ovo meni ne treba. Ali smo joint. Daj mi blue torch. Zako razbijem skin. Zabor. Koji? Neki kema. Pa samo neko da nam je duđi sliđa. Ne, vrati! Vrati bre! Vrati na normalno kako ti je bilo. Usro si me. Ko ti je rekao uopšte da promijeniš narkoman jedan? Mnogo toga ne čuješ. Samo kaže, jel ovo bolje? Jeste, kurac mi je bolje. Pa, ne čuješ mnogo toga što kažem. Čuli. Mislim sam da sam previše tih. Ne, druže, samo si mi uništio uši sad kad si rekao ovo. Evo ga neko. Ne, to si ti... Jebem ti... Usro si me, druže, majke mi. Ja vidio tvoje ime, mislio sam da tamo negdje ideš i samo jednom čemu ode neko kako hode.
Jebote, Danilo, nisi treba to raditi. Locker. Ah. Nemoj da se sekiraš. Kad smo saznali da je onaj lik bio Danilo, Danilo Pou. What? I don't believe it. Ajdemo nazad do naše baze, Danilo. Uskoro ću morat ići. Ja ću sad da idem kad se vratim. Šta? Ja ću sad da idem kad se vratim. Uzem još ovih. Uzimaj metale. E čekaj, ajde još jednom da istražimo i tu military u gradu. Ubio sam nekog, lol. Random lik stoji ovdje. Lol. Od nočkla zloji. Ja te, samo smo se odjednom vidjeli i ja ga ubio. Druže, ova Juri je zapravo bogš. Imaš dosta stvari, ovdje imaš ovdje supresor. Ima gili. Detonator, alo. E, čekaj. Jedan detonator daj meni. Da imam. Ja u voltu. Aj, čuvaj me samo. Ok, sad već imam previše ovih sranja. Vidi ga gili, vidi ga gili. Samo odjednom vidiš lika. Ja bi like i ubijem godinu. Druži, ja već nijem mjesta. Shit. Mjesto da je vrilo što sam došao vama, ali sad ne vridi jer ja moram da napravim sebi mjesto ovdje. Baš da vozimo autobus. Baš. Baću, jedi bakar. Da. Ima ovdje autobus. Ma. Ok, jebo, tu srsi me. Evo, napravit ću ti beda. Napravit ću. Oh my god. Daj skrepajmo ovu pušku, koristit ću Eagle Fire. Zapravo nemoj skrepat. Metnut ću ga sebi ovo da imam. Rezervu, znaš. Ajdemo, brate, do baze nazad. Dovoljno smo vam istraživali. Evo tu još ovog gema, jebote. Yes. Da metnem sad unutra ovdje. Yellow travel pack. A njega ću ostaviti.
ne treba mi to, zapravo treba mi lipo, ovo mi ne treba. Je ti treba cross scoop? Šta znam? Pa to ti je scoop. Pa si ko scoop? Jao, čekaj, čekaj. Baci samo taj scoop, pa će... Čekaj, čekaj, evo sad će. Samo da odem, da metnemo nazad vamo. Ovo da uzmem. Dođi vam, evo ti ga skup. To je mi natrao. Natrao, dobro. Druži, ja zaboravim da imam military barrel na ovom. Ja imam mnogo granata i... Bolje da idemo u kuće, aj se stvarno već. Mislim do baze. Ovdje ima bus. Ajdemo stvarno sa busom. Barem do pola puta, daj ja ću dolazim. A ću skroz nazad. Ako neko krene pucat, da ne ubio bojicu odmah. Evo ga prase, Sanela, lol. Zapravo je baš cool kad se laziš nazad. Slušaj, samo nemoj da ulaziš na server da igraš bez mene, dobro? Okej. Šta je bilo? Midi bus. What the fuck? Kad igramo danas? Dva, tri, hoćeš? Ne, ja pojem. Da, pitao si kada ili dok? Pitao si kada ili dok? Kada? Ujebate, ja se usro ovo... Ček, gdje je naša baza? Evo, mi smo malo... Jebi ga. Jebate, bukvalno nam se baza ni ne vidi. Toliko sam je dobro sakrio. Eno, vidim je malo. A malo. Tak si je dobro sakrio da čak nisam markerom, nisam na... Bukvalno. Da najdem. Bukvalno nismo ni sa markerom našli. Ček sad da postavim gili sranja. Pablo. Izgleda
moram prije još da izađem. Čekaj, nemoj još, samo da uzmeš posebne stvari, pazi. Zapravo ni ne moramo. Pošto ono imamo sve stvari kod nas, tako da da. Aj, vidimo se onda zanimljivo. Vidjet ću kad možemo da igra. Dobro. Samo mi piški budeš da pa, ako ti nam prema da nisam kući. Okej. Okay. Ajde. Ajde, čao. Čujemo se. Ču. E, sad ćemo i mi tu ljudi da endamo live, tako da ako ste uživali u live-u, ostavite like, share i subscribe, what fuck ne, to govorim na kraju videa. Sad trebam da kažem, ako ste uživali, budite na sljedećem live-u. Ali da, eto ga, pozdrav ljudi, vidimo se sljedeći.